bolje vas našao. Čujemo se. Super, hvala, nadam se da vidite moj ekran također. Dakle, da, vidimo. Dobro, hvala. Profesore, molim. Izvinite samo pre nego što počnemo. Ja nisam video da ste izbacili možda rješenje za druge vežbe za podgrafove na Teamsu. Nisam zaboravio sam to. Izbacit ću, ajde danas ću da ih izbacim, izvinite što nisam. Dakle, rekao sam da imate neka rješenja, ali hvala što si me podsjetio, izbacit ću. Dakle, za prvi i treće imate, za četvrte sam već ispisao i za druge čisto da izbacim danas, tako da ćete da imate sve vežbe do kraja dana koje smo radili do sad rešene. Naravno, naglasio sam to, ja ispisao, ne provjeravam mnogo puta, nije zbirka, ima grešaka, verovatno, ali svakako da može da vam pomogne i da detaljnije nešto, da su ta rešenja detaljnije nego u zbirci. Dobro. Da li imaš nekih pitanja, ajde pre nego što krenemo? Profesore, ja sam htjela da vas pitam ako možemo, posle vežbe imam 2-3 pitanja u vezi nekih zadataka sa, ne znam, prvih i drugih vežbi, čini mi se. Pa ako mogu da vas pitam posle vežbi ili treba da zakažete konsultacije ili tako nešto? Možemo da imamo konsultacije posle vežbi, tako da može, naravno. Evo dobro, hvala. Još nekih pitanja? Ako nema, možemo da krenemo sa današnjom temom, a to je izomorfizam grafova. Dakle, jedan vrlo bitan pojam u teoriji grafova. I ono što je, mislim, dobro, trebalo bi da današnje vežbe, se nadam, ne budu mnogo teške. Odnosno, neće biti mnogo pojmova. Čini mi se manje pojmova novih u odnosu na prethodne vežbe. Naravno, taj jedan pojam, još nekoliko. Pa, evo, dakle, postavio sam zadatke pre 10 minuta na Teamsu. Dakle, ovo su zadaci koje ćemo danas da radimo, dakle, koji se tiču izomorfizma grafova. Dakle, 8 zadatka, nadam se da ćemo njih da uradimo. Još po nešto da prokomentarišemo sem toga. Pa, ajmo da krenemo. Dobro, dakle, prvo pitanje je, dakle, evo ovdje imamo rešenja. Dakle, koja je definicija, podsjetit ćemo se, pošto je bitan pojam, kad su dva grafa izomorfna? Pa, ako postoji neka bijekcija, dakle, šta znači da je bijekcija, da je 1, 1 i na, koja slika skup čvorova jednog grafa u skup čvorova drugog grafa, tako da važi ovaj uslov. Dakle, UV je grana UE1, ako i samo ako je FU, FV grana UE2, ili to ovako skupovno prikazujemo, i F je tad izomorfizam grafova. Pa, ajmo prost primjer, dakle, radili ste ovo na predavanjima, pošto je jako bitno, ajmo da vidimo prost primjer 1, recimo. Dakle, zašto je taj pojam toliko bitan? Recimo, zamislite da imamo ovakva dva grafa. Recimo, ovo neka bude jedan graf i neka su mu čvorovi V1, V2, V3 i V4. Dakle, numerisali smo čvorove ovog grafa i zamislite da imamo ovakav neki graf. Samo što su mu čvorovi numerisani sa U1, U2, U3 i U4. Dobro. Nas u teoriji grafova, dakle, ova dva grafa su jasno izomorfna. Zašto? Pa slikamo V1, U1, V2, U2, V3, U3 i V4, U4. Dakle, nas ne interesuje kako smo mi numerisali ove čvorove. Nas interesuju ta svojstva, svojstva ne, ovih grafova, da li imaju ciklus, koji je put najveće dužine, dijametar i tako dalje. I zato generalno u teoriji grafova mi se bavimo klasama ekvivalencije. Jel' tako? Dakle, izomorfizam, rekli smo da ovako obeležavamo, to se pokazuje da je jedna relacija ekvivalencije, i bavimo se klasama. Dakle, ne interesuje nas kako smo numerisali ove čvorove, to uopšte ne moramo da radimo, i time ćemo da se bavimo. Dobro. Dakle, imali ste taj pojam, da li je to jasno? Šta sam rekao? Da. Dakle, kao što vidite ove zadatke,
ovdje nisu numerisani čvorovi, nema potrebe to da radimo. Upravo sam rekao zašto. Naravno, ja sam u rješenjima negdje numerisao da bi mogao lakše da se pozovem na njih, da vi lakše možete da propratite rješenje, ali nema potrebe. Dakle, sada da dalje možemo ovako da predstavljamo graf. Dobro. Dakle, mi ćemo danas makom ispitivati da li su neki grafovi izomorfni. Pa kako to radimo najčešće? Ako jesu, dakle, šta treba da uradimo? Treba da konstruišemo jednu bijekciju, dakle F koja slika čvorove jednog grafa u čvorove drugog, tako da važi ovaj uslov. Tako pokažemo da jesu najčešće. A pitanje je kako pokazujemo da neki grafovi nisu izomorfni. U suštini da ne bi pokazivali da ne postoji takva bijekcija. Mislim, mi to pokazujemo, ali na koji način? Pa, bitno je još jedan sljedeći pojam, koji možda niste čuli u ovom obliku, ali zapamtite, generalno u matematici je bitan. Dakle, to je invarijanta grafa. Grafova. Šta to predstavlja? Znači, ako su dva grafa izomorfna, funkcija i je invarijanta, ako je i od g jednako i od h. Pa šta to i može da bude? Znači, ako imamo dva izomorfna grafa, jasno, broj čvorova i broj grana u grafu moraju da budu isti. Tako da su to invarijante tih grafova. Dakle, samo taj pojam. Da naučite jedan mali, generalno iz matematike koji je bitan. Naravno, to su najprostiji neki način da vidite da dva grafa nisu izomorfni. Dakle, ako nemaju isti broj grana, ne mogu da budu izomorfni. To je jasno. Dakle, to ste pokazivali, imate teoremu na predavanjima. Naravno, mi ćemo koristiti neke komplikovanije invarijante. Recimo, niz stepena čvorova mora da bude isti. Dakle, misli se u padajućem poretku. Broj čvorova stepena 1, broj komponente povezanosti i tako dalje. Dakle, sve su to neke invarijante. Ako za jedan graf, dakle, uočite neko tih invarijanti i pokažete da vrednost nisu iste, onda ta dva grafa ne mogu da budu izomorfna. Dakle, ovdje piše da koliko za dva grafa pronađemo neku invarijantu koja daje različite vrednosti, onda sigurno ta dva grafa nisu izomorfna. Dakle, to je mali teorijski osvrt onoga što ćemo danas koristiti, a mahom uvek ili skoro uvek pokazujemo da neki grafovi nisu izomorfni na ovaj način. Dobro, da li je ovo jasno? Šta sam rekao sada? Jeste. Pokazat ćemo jedan od tih primjera. Čisto da vidite, ovo smete da koristite kad radite neke zadatke. Ovo naravno sve može da se pokaže, nije mnogo teško. Mi ćemo jedan od tih da uradimo, čisto da vidite kako se to pokazuje. Pa ako nema pitanja vezano za ovaj uvodni deo i šta ćemo danas da radimo, ja bih prešao na prvi zadatak. Dakle, da li ima pitanje, još jedan put ću da pitam. Nema. Dakle, znači da vam je jasno. Dobro. Ako je to jasno, dakle, nadam se da će današnje vežbe čak i da budu malo lakše nego prethodne. Ajmo da vidimo prvi zadatak. Mislim, pročitat ćemo ga, iako mislim da ste ga radili na predavanjima, ali pošto je jako bitno svojstvo, vredi ga ponoviti. Kaže, dokazati da su grafovi G i H izomorfni, ako i samo ako su grafovi G komplement i H komplement izomorfni. Dobro. To je prvi deo zadatka, pa ćemo postaviti drugi deo. Dakle, pitanje za vas. Da li ste to na predavanjima radili? Ovaj prvi deo mislim da jesmo. Dobro. Dakle, možemo ukratko da ponovimo. Eto, ti si se setio, uglavnom si ti javljaš. Ostali, da li se sećite da ste ovo radili? Nadam se da se sećate. Dakle, dokaz je poprilično jednostavan. Dakle, ovdje sam ga ispisao. Mislim, imate već to i na Teamsu tamo kod predavanja da nađete. Znači, prvo lako se prokomentariše da ako je F izomorfizam grafa G i H, pošto je skup čvorova isti za graf G i za graf G komplement, isti za H, F će da slika i
V od G komplement u V od H komplement. I sve što vam treba jeste ovaj jedan red. Dakle, idemo malo brže, pošto bi trebalo da je to poznato. Odnosno, kad neka grana pripada grafu G komplement. Pa ako i samo ako ne pripada grafu G, a pošto je F izomorfizam grafa G i H, znači ovaj uslov je ekvivalentan sa uslovom izomorfizma grafa, može i tako da glasi, onda grana F od V, F od U ne pripada grafu H. I dobijete ovo što treba, je li tako? Što je ekvivalentno da ona pripada grafu H komplementu. Dakle, brzo smo prešli preko toga, jer ste to radili na predavanju. Dobro. Ajmo da se vratimo na zadatak, na drugi deo. Samo da napomenem kad koristimo ovo. Znači, ako imate neki graf koji ima, po znacima navoda, puno grana, odnosno stepeni čvorova ako su veliki, dakle, po znacima navoda jer nije formalno, onda je zgodnije da pređete na komplemente tih grafova. Jer je lakše da ispitate da li su neki grafovi izomorfni ako oni nemaju mnogo grana. Tako da, zato je ova osobina bitna i treba da je znate. Mislim, koristit ćemo je dosta u sljedećim zadacima. Dakle, ovaj zadatak, generalno prvi deo, treba da znate formulaciju. Ne treba da znate formulaciju svih zadataka, ali ideje pamtite. A po neki zadatak je dobro da znate formulaciju. Dobro, ajmo da vidimo drugi deo ovog zadatka. Kaže, ukoliko su G i H komplement izomorfni, da li odatle sledi da su i G komplement i H izomorfni? Pa šta mislite? Dakle, ajmo. Da. Zašto? Pa ako primenimo ovaj prvi deo zadatka, drugi praktično sledi odatle, dakle ako su G i sad ovo H komplement možemo da nazovemo nekim drugim slovom, ove ako su G i ne znam B izomorfni, onda će i G komplement i B komplement da budu izomorfni, pa kad vratimo to je samo H dupli komplement, ovaj, pa je to isti baš graf. Dobro, možemo odmah ovaj. Dakle, prosto, ako imate recimo ovaj graf, znači ako ovo graf, šta samo treba uočiti? Recimo ako ovo neki graf G, nije bitno, šta će biti G komplement? Pa, bit će, sad neću da obeležavam čvorove, imat ćemo ovu granu, ili tako? I koju granu? Dakle, nije moralo to ovako izgledati, nema veze. Dakle, imamo ove dve grane koje ovde nismo imali. Znači, to je definicija komplementa, pa je komplement tog grafa opet ovaj. Dakle, samo prosta osobina da je G komplement, dakle, slobodno možete ovako da obeležite. Znači, G komplement, pa komplement od toga je isto što i G. Dakle, jednostavna osobina. Znači, ovo važi za bilo koji graf. I onda ako se vratimo kod nas, ako su G i H komplement izomorfni, dakle, ako je G izomorfno sa H komplement, je li tako? Na osnovu ovog dela, prvog koji ste radili na predavanjima, koji smo ovde ukratko ponovili, sledi da su njihovi komplementi izomorfni, komplement od G je G komplement, a komplement od H komplement je isto što i H, pa zaista važi ovo. Dobro. Dakle, jedna prosta posledica, čisto da se vidi da li ste lepo razumeli prvi deo zadatka. Da li ima nekih pitanja vezano za ovaj prvi zadatak? Da li je jasno? Da li je jasno? Ajmo da se čujemo. Ostali? Jeste. Još neko? Dakle, ima vas ovde više, pa bi bilo lepo eto, da se javite, taman i da vidimo da ste uključeni u razgovor. Je li jasno još neko? Jeste. Dobro, ajde da ne gubimo previše vremena na prozivanje ovako ovde. Ajmo da nastavimo dalje sa zadacima. Pa ajmo da pročitamo drugi zadatak. Kaže, nacrtati sve neizomorfne grafove sa manje od 5 čvorova.
i pokazati da su svi nacrtani grafovi međusobno neizomorfni i da ni jedan nije izostavljen. Dobro. Dakle, ako imamo jedan čvor, dva, tri ili četiri čvora, trebamo da vidimo sve neizomorfne grafove. Pa ajmo da se vratimo u Paint. Nacrtat ćemo ih sve. Dakle, već za n veći jednak od 5 bi bilo previše za to dotle. A ovo je dovoljno da razumete šta se dešava. Dobro, ajmo za n jednako 1. Dakle, to je prvo, da vidimo šta se dešava. Ja sam vam tamo sve to lepo ispisao, ali je bolje da pogledamo i u Paintu, zato što onda vidite kako se razmišlja i kako do nečeg dolazi. A kad vidite rešenje, imate gotovu sliku. I možda ne znate na koji način smo došli do te slike. Dobro, koliko imamo onda? Samo jedan čvor, je tako? To je jedini graf koji postoji. I tu nemamo šta da pokazujemo, je li tako? Dakle, mutirajte se ako radite nešto u pozadini ili ako se neko čuje. Dobro, za n jednako 2. Šta se ovde dešava? Imamo dva čvora, je li tako? Pa, jednostavno, kako možemo? Ako graf ne sadrži ni jednu granu, onda je to prazan graf. Znači, ovo je i K1 i K1 komplement, ovo je K2 komplement, nije ni bitno koji su to grafovi. I jedini još graf koji možemo da imamo, ili tako, to je ovaj graf. Znači, za n jednako 1 i 2, to su zapravo i svi grafovi kad imate neka dva čvora. Jasno je da nisu izomorfni, znači smete da koristite ono što sam navio. Zašto? Pa nemaju isti broj grana, recimo. Ovaj prvi graf ima 0 grana, drugi 1. I samim tim ne mogu da budu izomorfni. Znači to ne morate da pokazate, tako možete da prokomentarište samo. Mada bit će teži primjer i neće biti ovako nešto. Dobro, ajmo da vidimo šta se dešava ako je n jednako 3. Dobro. Dakle, onda imamo tri čvora. Dakle, 1, 2 i 3. I sada kad razmišljate ovako, mislim ovde nema šta da se razmišlja mnogo, ali dobro. Dakle, najlakše je da podelimo grafove sa tri čvora koji imaju 0 grana, 1 granu, 2 grane i 3 grane, je li tako? Od 0 do 3 je broj grana u grafu koji ima 3 čvora i da vidimo šta se dešava. Pa ako nemamo ni jednu granu, to je ovaj prvi slučaj, onda imamo samo jedan ovakav graf, je li tako? Ako imamo jednu granu, šta se onda dešava? Dakle, onda je graf ovog oblika. Dakle, jedan čvor je izolovan i imamo put dužine 1 ovako. To je dva susedna čvora. I jasno je, ako umjesto ovoga, mislim, recimo ako uzmete granu između ova dva čvora, nadam se da je jasno da su ova dva grafa izomorfna. Dakle, izolovan čvor mora da se slika u izolovan čvor, jer stepeni moraju da im budu isti. To je još jedna osobina sa predavanja. I recimo, preslikate ovaj čvor u ovaj čvor, ovaj u ovaj, i ovaj u ovaj. Dakle, očigledno što se dešava, samo da vidimo kako to zapravo i pokazujemo. Dobro, možemo da izbrišemo ovo. Dobro. Je li jasno ovo do sada? Da. Da. Dobro. Ako imamo dve grane, šta se onda dešava? Pa, lako pokazujete, dakle neću sad da ispisujem ovde, da je to jedini graf i upravo ovaj. Tako. Dakle, jedan čvor mora biti stepena 2, dakle ovde dodate još jednu granu, dakle mora da se doda grana čiji je jedan kraj, ili ovaj čvor ili ovaj,
a 2 imaju stepen 1. Dobro, to je za n jednako 2 i za n jednako 3. Jasno imamo ciklus dužine 3. I jasno je da su svi ovi grafovi do sada neizomorfni, zato što nemaju jednak broj grana. Dobro. Dakle, za sad imamo 7 ovakvih grafova. I nije bilo mnogo da se ispituje. Ajmo da vidimo i n jednako 4. Dakle, to je preostali slučaj. Dobro, koliko grana može da ima graf koji ima 4 čvora? Dakle, 1, 2, ovo je za n jednako 3 na gore, 4. Koliko najviše grana može imati, a koliko najmanje? Najmanje, najviše 6, najmanje 1. Tako, prazan graf ima 0 grana, a najviše kompletan ima 4 puta 3 sa 2, to je 6. I za svaki od tih 6 slučajeva treba ispitati koliko imamo neizomorfnih grafova. Mislim, tako je najjednostavnije. Za 0 imamo prazan graf, je li tako? Ako imamo jednu granu, pa sve jedno, neka dva čvora su susedna, imamo dva izolovana čvora, jasno je da ne postoji neki graf sa 4 čvora i jednom granom koji nije izomorfan sa ovim. E sad već sa dva čvora koliko imamo mogućnosti? Dakle, možete da mi kažete vi šta se dešava kad imamo dva čvora? Koliko ima neizomorfnih grafova takvih? Ako ima ne dva čvora, nego dve grane, izvinite. Dva. Tako je, dakle, recimo uzmete ovu jednu granu. Da su ova dva čvora susedna. Pa, jasno je, ili će još jedna grana, ili ćemo imati čvor čiji je stepen 2, odnosno put dužine 2, ovako. Ili ćemo imati ovakvu situaciju, to jest da će stepen svakog čvora biti 1. I dobijemo u tom slučaju dva neizomorfna grafa. Jasno je da su ovi neizomorfni. Recimo, ova ima čvor čiji je stepen 2, ovo i nema. To je jedna od invarijanti. I takođe jasno je, ako uzmete bilo koje dve grane, da morate da dobijete graf koji je izomorfan sa nekim od ova dva. Dobro. Znači, ovde je bilo 0 grana. Ovo je jedna, ovo dva su dve. Ajmo da vidimo šta se dešava ako imamo tri grane. Ajmo ovde, ima mesta. Dakle, 1, 2, 3, 4. Dobro. Pa, recimo, svakako imamo da su neka dva čvora susedna. Sad imamo još dve grane. Je li tako? Pa, jedno te dve grane ima kraj ili ovaj čvor ili ovaj ovde. Dakle, možemo bez umanjenja opštosti da dodamo, na primjer, ovu ovde granu. Dobro, jasno zašto to smemo da uradimo? Da li se čujemo? Da, da. Dakle, imamo jednu granu. Treba još dve da dodamo. I ovde postoji samo jedna grana, tako da i krajevi nisu ova dva čvora. Dobro. Dakle, ovo svakako postoji u svakom grafu koji ima 4 čvora i 3 grane. Dobro. Sad je pitanje na koliko načina možemo da dodamo još tu jednu granu. Pa možemo za početak ovako. Dakle, to je bio prvi. Dakle, možemo da je dodamo tako da dobijemo ciklus. Da li postoji još neka mogućnost? Da. Da spojimo sve za jedan čvor. Tako je. Bravo. Dakle, vidimo da pratimo. Još jedna mogućnost je da
Dakle, kad smo imali ovo, da imamo čvor stepena 3. Dobro. I to su te tri mogućnosti, ta tri neizomorfna grafa koje možemo da dobijemo. Nadam se da je jasno, formalno to može da se ispiše, treba malo više prostora, ali intuitivno nadam se da je svima jasno kako smo došli do toga. Dobro. I preostaju, dakle, za 4, 5 i 6. Dakle, ajmo sad malo brže da vidimo šta se dešava. Dakle, ovo je kad imamo 3, mislim, ovo 3 znači 3 grane. Ako imamo 4, imamo, znači svakako ako imamo 4 grane, moramo da imamo ciklus neki. To možete da pokažete. Dakle, ili ovako će da izgleda. Na ovaj način. Dakle, ovo su jedine dve mogućnosti. Kako možete da pokažete najlakše da je svaki drugi graf koji ima 4 grane i 4 čvora izomorfan sa nekim od ova dva? Pa, evo ja ću da kažem ajde, pošto je jednostavno da se ne zadržavamo previše. Kao što smo rekli, možete da posmatrate njihove komplemente. Oni imaju po koliko grana? Dva. Tako je, pošto ovo imaju 4. Naravno, nema potrebe to ovde da radite, samo da vidite kad imamo pod znacima navoda puno grana, da je lakše da posmatrate komplemente, imamo dva neizomorfna grafa koji imaju 2 grana, evo ih ovde. To znači da moramo da imamo i dva neizomorfna grafa koji imaju 4 grane, naravno sa 4 čvora. A drugi način je da morate da imate ciklus, pa ako taj ciklus je dužine 3 ili 4, tako da objasnite. Ali nema potrebe za tim. I ostaje još, ako imamo 5 i 6, ako je motivisani time, imamo po jedan takav graf. Dakle, za 5 grana, u suštini iz kompletnog grafa izbrišete jednu granu, on je komplement ovog ovde grafa, to je izomorfan je sa njim, i on mora da bude 1 za 5 grana, i za 6 grana, to je komplement praznog grafa, imamo kompletan graf. Dobro. Dakle, kompletan graf, imamo svih 6 grana, i on je jedinstven takav, dakle, ovo je za 6 grana. Dobro. Da li ovo jasno? Jeste. Jel može neko od vas da mi kaže, znači, koliko ukupno ima neizomorfnih grafova koji nemaju više od 4 čvora? Dakle, sa manje od 5, 5 nije ovde napisano. Manje od 5 je 5, bilo bi već ih bi bilo puno ovako za ovakav rad. Znači, imate ovo ovde, možete mi kažete koliko smo ovde ukupno grafova? Uočili? Znači, ukupan broj, može neko da mi kaže? Ako sam lepo prebrojao, 17. Dakle, ovde je 1 i 2, 3. I ova 4, 7. I ovde koliko ima? Još 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Znači, 18. Negde si pogrešio u brojanju, ali dobro. U svakom slučaju nije bitno sad ovo konkretno brojanje, bitno samo da vi razumete kako smo uradili ovaj zadatak. Da li je jasno ovo? Samo i ja ih izbrojah 17, ne znam gde ste našli 18. Dobro, ajmo da vidimo koliko ih ima koji imaju jedan čvor. Jedan, je li tako? Je li se tu slažemo? Da. Za dva čvora imamo dva. Aha, to, tu sam se ja zabrojao, da, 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 nisam primetio ovaj drugi, da. Nema znači, to su ovo dva. Da, da, vidim, vidim, vidim. Izvinjavam se. Dakle, to je bilo samo da imamo da razumemo ovu sliku. Ostali, je li jasno? Da, s tim što imam jedno pitanje, profesore. Slušam. Da li može neko rekurentno da se zada da se odredi za proizvoljno N koliko ima neizomorfnih? Mislim, to je komplikovan problem, postoji, i postoje neke veze, ali nisu tako jednostavne. Tako da, mislim, postoje rezultati vezani na tu temu i ne možemo ovako tako lako da izračunamo.
ali mislim, ako god ti interesuje, posle ću ti posle da pogledaš kako se to radi za više. Dakle, nije tako jednostavno u svakom slučaju, ali postoji. Znači, ne eksplicitna formula, ali nešto postoji. Ako hoćeš, mogu ti neke rezultate pošaljem na tu temu koji postoji. Može, može. Dobro, posle ću da pogledam. Još nekih pitanja? Ako nema, nadam se da je jasno ovo kako smo uradili. Znači, ovo je samo primjer da mi razumemo šta se dešava. Dobro. Ajmo da, ako smo se razumeli, ovo možemo da izbrišemo. Dakle, brišemo ovo što smo ispisali. Brže ovako se briše nego na tabli pravoj. Pa, ako je jasan drugi zadatak, ajmo da vidimo kako ćemo da uradimo zadatak broj 3. Dakle, kaže, koji od sledećih grafova su međusobno izomorfni? I imamo 6 grafova ovde. Pa, nadam se da ste da vidite ovu sliku. Dobro. Znači, kad ovako imate neki zadatak, kako razmišljate? Dakle, prvo razmišljamo, ajmo da vidimo da li imaju isto čvorova. Jasno, svi ovi grafovi imaju 6 čvorova, pa ne možemo tako da vidimo da neka dva nisu izomorfni. Dakle, prvo probate da uočite neki koji nisu izomorfni, pa ako ne uspete, onda pokušavate da pokažete, da nađete neku bijekciju između skupa njihovih čvorova. Drugo je broj grane, ili tako? Ili stepeni čvorova. Stepen svakog čvora je koliki u svim ovim grafovima? 3. 3. Tako je, 3. Svi ovi grafovi su 3 regularni grafovi. Znači, ne možemo ni tako da zaključimo. Znači, kad to ne prođe, šta onda možete, kako možete da razmišljate? Pa, možete da, recimo, gledate da li imamo ciklus neke dužine u tim grafovima, pa posmatrate jedan, drugi, tako dalje. A rekli smo, ajde, namjerno ćemo na ovaj način da radimo zadatak, da ako graf ima pod znacima navoda puno grana, šta ćemo onda da radimo? Dakle, šta možemo da posmatramo umjesto ovih grafova? Komplement. Tako je, zašto? Kakvi će biti komplementi? Pošto imamo 6 čvorova, kakav će biti komplement ovih grafova? Koliko će biti stepen svakog čvora u komplementima? 2. Tako, što je manje od 3, lakše njih i da nacrtate i da vidite što se dešava. Dakle, bit će 2 regularni svi ti grafovi. Dobro, pa ajmo da vidimo, dakle, ovaj ovde graf, koje grade on nema. Dakle, za ova 3 čvora, dakle, ajmo 6 čvorova, dakle, neka bude isto kao ovamo, gde mi je, dakle, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dakle, ako se vratite ovamo, nemamo ove grane, tako za ova 3 čvora. Dok za ova 3 čvora nemamo ovih, ove, ne tu, nego ovde. Dobro. I šta dobijemo na ovaj način? 2 ciklusa dužine 3. Odlično. Ajmo da vidimo šta se dešava za ovaj ovde graf. Pa ovde nećemo imati, tako, nemamo ove grane i nemamo ove ovako grane. Je li jasno kad ovako pokažemo ovde? Šta se dešava? Da. Odnosno, ako se vratimo u Paint, ajmo da vidimo. Dakle, šta smo rekli? Sad ja, ako sam dobro zapamtio, to su, dakle, ovo su komplementi. Da li su ova dva grafa, znači komplementi prva dva grafa, da li su izomorfni?
To je pitanje za vas. Jesu. Jesu, tako. Dakle, na primjer, imamo dva ciklusa, ovo se stoji dva ciklusa, pa preslikamo ovo teme. Ovo teme, ovo, ovaj čvor u ovaj čvor, bilo kako, ovaj čvor u ovaj čvor. Dakle, ovaj ciklus se slika zapravo u ovaj ciklus. I analogno za ovaj drugi ciklus. Dobro, ajde da izbrišemo ovo. U svakom slučaju dva ciklusa, oba grafa se stoji iz dva ciklusa i slikamo čvorove jednog ciklusa. Dakle, ovog u neki od ova dva i isto važi za ovaj drugi graf. Dobro. Ajmo da vidimo treći graf. Dakle, šta se s njim dešava? Dakle, treći graf, ako krenemo, nemo ovu granu. Dakle, ajmo da se vratimo ovamo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dakle, šta smo rekli? Sad kad smo ovo nacrtali, sad sam ja zaboravio. Dakle, recimo, nemamo jednu, pa ovu drugu granu ovde. Dakle, to, pa to. Sad gledamo iz ovog čvora, koju granu nemamo. Iz ovog čvora nemamo kao ovom čvoru, pa onda dodajemo tu. Zatim, opet kad se vratimo iz ovog čvora, nemamo kao ovom, iz ovog kao ovom. Znači, to je to. I da mi verujete na reč, i ovo je. Znači, to je komplement, to znate svi da uradite. Dobro. Kako, šta zapravo ovaj graf ovde, znači komplement trećeg grafa? Sa čim je on izomorfan? Jel vidite šta se ovde... Sa ciklus možda. Znači, jedan, tako je, ako idemo ovako, imamo jedan, dva, tri, četiri, pet, šest. Dakle, ovaj ciklus C6. Je li jasno to svima? Dakle, danas se vidi ovde. Znači, bio dakle da krenete, recimo 1, 2, 3, 4, 5, 6, dakle, dobijemo da je ovo ciklus C6. Da li je ovaj graf izomorfan sa nekim od prethodna dva? Nije. Nije, pa, na primjer, slažem se jednostavno obrazloženje, dakle, rekli smo šta je invarijanta. Znači, da li graf ima ciklus dužine 3? Ovi grafovi imaju, ovaj nema i ne mogu da budu izomorfni. Samo tako neki komentar kratak, ne morate da pokazujete to, ako je ovakav zadatak. Dobro, dakle, je li jasno sad kako jednostavno uradimo ovaj zadatak? Recimo, za ovaj četvrti, šta će biti? Pa imat ćemo ciklus gore dužine 3 i ovaj dole ciklus dužine 3. Dakle, kako će da izgleda komplement tog grafa? 3, 4, 5, 6, samo sekund, pauza za minut. Da. Dobro. Dakle, šta smo rekli, koji je komplement? Dakle, ovaj i ovaj. Dakle, oni su izomorfni sa prva dva. Dakle, to je jasno kad pogledate ovde. Slično ćete da uradite za šesti, dakle, ostavit ćemo za vežbu. Dakle, komplement ovog grafa biće unije dva ciklusa dužine 3. I ajmo za ovaj peti da uradimo. Dakle, za peti, gde je paint. Dakle, još kako su vam raspoređeni, samo čvorovi bili. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ovako. 1, 2, 3, 4. Dakle, nije bitno naravno kako su raspoređeni, nego je ovde bilo zgodno da nemamo preseke na ovaj način. Dobro, dakle, iz ovog čvora, ovaj čvor, bit će u komplementu koje grane imamo. Kao ovom i kao ovom čvoru, pa ajmo to da nacrtamo. Dakle, imamo ovu granu i ovu granu. Ajmo da vidimo za ostale.
Dakle, za ovaj čvor kova 2. Znači, taj, tu granu, sad ovo nije najlepša slika na svetu, zato se i vi bunite. Dobro. Ajmo ovo dva gore. Dakle, ovaj kova 2, a ovaj kova 2. Znači, ovu granu imamo. Sad ako ja nisam pogrešio, ovo smo već nacrtali. I ovu granu imamo. Dobro. Dakle, ovo je komplement petog grafa. Jel može neko od vas da mi kaže sa čime je izomorfan ovaj graf? Ovo je... Levi ili desni? Ne, ovo je ovdje, desni, da. Pet. Ciklus. C6, ili tako. Dakle, ova dva grafa će biti izomorfna. Oba su izomorfna sa C6. Znači, taj i taj su izomorfni. Ovo tri smo rekli da su izomorfna. I šesti mislim da nema potrebe da ste razumeli kako se radi ovaj zadatak. Šesti će isto biti izomorfan sa ova tri grafa. Dobro, da li je ovo jasno? Da. Ostali? Jeste. Jeste. Sviđamo se za kolokvijum ovako nešto. Samo će da bude rošen. Može. Biće malo teži zadaci, ovo su više primjeri za početak na prvom času. Dobro, šta isto možemo da razmislimo kad smo već ovde? Ajmo da ne počinjemo sljedeći zadatak, dakle bit će sad malo teži. Dakle, šta smo dobili da su ovi komplementi? Znači, kad su oni izomorfni, onda ovde dobijemo da su koji grafovi izomorfni? Ovi prvi, drugi, da kažemo i četvrti, i šesti, i ova dva. Komplementi su kakvi? To su dva regularni, znači dva regularni grafovi sa šest čvorova, ovo dva crtice R, znači dva regularni sa šest čvorova, dakle ajde kovo R, onda neko bude ovo sve. Dakle, kasnije ćemo se baviti problemom koliko postoji zapravo takvih neizomorfnih grafova. To nije mnogo teško, pa u pauzi ćete moći da razmislite o tome. Dobro, da li ima do sad nekih pitanja vezano za ovo? Dakle, samo da se vratimo i da prokomentarišemo nešto. Da li ima pitanja? Ajde prvo, da se čeka malo. Imam ja jedan komentar. Na to pitanje su imali vremena da razmisle jedno, dve do tri nedelje. Tako da je bilo na predavanjima, eto, samo toliko. Pošto je bio takav, odnosno sličan zadatak za Domić. Dobro, hvala profesoru. Eto, nadam se da ste... Nema na čemu. Da ste razmislili i... da ste uspeli da rešite tako nešto i slobodno se javite ovde da ja to čujem, onda idemo malo brže, pošto ovako kad ne komentarište, ja jednostavne zadatke objašnjavam duže. Dakle, samo ćemo da prokomentarišemo ovi ovde grafovi. Koliko komponenta povezanosti imaju? Da li možete to da uočite? Njihovi komplementi ili oni? Oni. Ovi svi imaju po jednu komponentu. Znači, oni svi imaju po jednu komponentu povezanosti i svi su tri regularni, što znači da imaju isti niz stepena čvorova. Dobro, pa ako pročitate četvrti zadatak, to vam daje mali hint kako da rešite četvrti zadatak. Dakle, možete u pauzi da razmislite o tome. A ovakvi su zadaci da vrlo često neki od prethodnih zadataka pomažu u rešenju sledećih zadataka. Mislim, može ovaj četvrti da se reši i bez toga, vidjet ćemo. Ali ajmo sad na pauzu, pa motivisani ovim primjerom ovde, razmislite kako bi uradili četvrti zadatak. Dobro, dakle možete njega da pročitate u pauzi. Dobro, ajmo na pauzu ako nema pitanja. Ako ima pitanja, možete da me pitate i tokom pauze, to jest sada.
Dobro, ništa, onda pauza. Pa u tri nastavljamo.
Dobro. Možemo da nastavimo sa vežbama. Nadam se da se čujemo. Da li se čujemo? Da. Dobro. Ajmo da uradimo ovaj četvrti zadatak, da ga pročitamo najpre. Kaže, dokazati da za svaki prirodan broj n koji je veći ili jednak od 6, postoje dva neizomorfna povezana grafa sa n čvorova i istim nizom stepena čvorova. Da li tvrđenje važi za n jednako 5? Dobro. Pa, dakle, najđe si do sada kad smo imali ovakve zadatke, odgovor na drugi deo je bio negativan, međutim sada nije tako, da vidite da ne mora tako da izgleda rješenje nekog zadatka. Zašto ovo n jednako 6 je ovdje stavljeno? Pa, najvjerovatnije zbog ovog prethodnog primjera, gdje vidimo da za n jednako 6 postoje dva neizomorfna povezana grafa sa 6 čvorova i istim nizom stepena čvorova. Dobro, nekako je logično kad razmišljate, dakle možete na dva načina da uradite ovaj zadatak. Dakle, jedan način je da baš konstruišemo taj primjer, a drugi način, dakle uradit ćemo na dva načina, mislim ja kako sam uradio kad sam vidio, jeste matematičkom indukcijom. Dakle, hoćemo da uočimo neko najmanje n, za početak za koje postoje ovako dva neizomorfna povezana grafa. Dobro. Šta mislite koliko će biti to najmanje? Pa imamo već primjer za n jednako 6. Za n jednako 6 imamo, tako je. Evo, malo čas smo konstruisali, evo ovdje možete da vidite, sve neizomorfne grafove sa manje od 5 čvorova. Pa, sad da ne idem u detalje, ali možete da vidite prvo za n jednako 1 i 2. Očigledno ne postoje dva različita grafa koji imaju isti broj grana. Za n jednako 3 isto ne postoji i za n jednako 4 možete da uočite, dakle nije teško sami pogledati, da ne postoji primjer. Dobro. Ajmo da vidimo za n jednako 5. Znači, kako razmišljamo? Dakle, šta smo imali u prethodnom zadatku, dakle ovdje. Dakle, ovo su bili komplementi nekih dva regularnih grafova. Dobro. Pa za n jednako 5, nekako je prirodno, mislim sad imate ovu ideju, ali ne vezano toga, ajmo da posmatramo dva regularne grafove koje imamo, da se vratimo vam u Paint i da vidimo koji postoje sve dva regularni grafu. Inače, odgovor na ono pitanje ćemo dati kasnije u 7. zadatku, nećemo sada, ali recimo, ajmo za n jednako 5. Dakle, dva regularan graf, to jest, ajmo da vidimo, to jest primjer, da li možemo da konstruišemo za n jednako 5 takav. Znači, da li postoji takav primjer? To je pitanje, ajmo samo sekundu da izbrišemo. Recimo, krenete od ovako nekih grafova. Sekundu. Ajde, odmah ćemo. Mislio sam koja ideja, ali ajde, konstruisat ćemo odmah primjer 1. Dakle, zamislite ovako da uočimo graf koji ima pet čvorova. Znači, bipartitan graf koji ima 5 čvorova, kompletan, će ovako da izgleda. Dobro. Dakle, koji su stepeni čvorova ovako graf? I ovdje imamo graf. Dakle, stepen ovog čvora je 3, ovog 3, ovog 2 i ovih je 2. Dobro. I ako uočimo, na primjer,
Dakle, reći ću vam posle kako smo došli do ovoga, zašto smo baš uočili ove grafove i koja je motivacija za tako nešto. Znači, ako uočimo ciklus dužine 5 i recimo ovako jednu granu, koliki će biti stepeni čvorova u ovom grafu? Pa ovdje 3, ovdje 3 i ova 3 imaju po 2. Dobro. Dakle, imaju isti niz stepena čvorova oba ova grafa. Dakle, 3, 3, pa 2, 2, 2, jedan i drugi. Da li su oni izomorfni? To je pitanje za vas, ova dva grafa. Pa nisu, ovi levo je bipartitni, pa nema neparni ciklus, ovi desno ima neparan ciklus dužine 3. Tako, to je najprostije obrazloženje. Dobro, kako ste mogli da uočite ovo? Dakle, meni je odmah bilo očigledno, ali ako nije očigledno, pa možete, na primjer, da uočite, je li tako? Recimo ovakav graf, to sam teo prvo, ali nema veze. Znači, da uočite dva grafa koji imaju 5 čvorova, koji imaju isti niz stepena. Znači, ova, recimo ovaj, i put, na primjer, dužine 5. Dakle, 1, 2, 3, 4, 5. Mislim da je to najprirodnije da prvo uočite da postoje takva dva grafa koje su neizomorfna, da imaju isti niz stepena čvorova. Dakle, ovdje 2, 2, 2 i ova dva imaju 1, isto i ovamo. Međutim, ovdje vam se javi problem što ovaj graf nije povezan. Pa probate da nađete komplement ova dva grafa i dobit ćete upravo ovo gore. Dakle, to je neka motivacija kako doći do ovoga, ako nije bilo dovoljno očigledno odmah. Dobro, da li je jasna ideja? Da li je jasno zašto za n jednako 5 postoje dva neizomorfna grafa koji imaju isti niz stepena čvorova? Je li jasno ovo? Da. Znači, komplement ovog će upravo biti ovaj. Komplement ovog će biti ovaj. Dobro. Ako je to jasno, dakle, videli smo i za 6. Dakle, sad možete odmah zen da konstruišete, a recimo, samo da vam pokažem da ovaj zatak može na više načina da se uradi. Dakle, sad smo zen jednako 5 pokazali. I zamislite da imamo dva grafa koja su povezana, recimo G, N za neko N da važi tvrđenje, hoćemo matematičkom indukcijom da pokažemo da tvrđenje važi za bilo koje N. Dakle, to je nešto što vam padne na pamet. Prva ideja, ili možda nije baš prva, i nije teško da je zaista sprovedete da može tako da se uradi zadatak. Tamo ispis možda nije baš najbolji. Dobro, dakle, neka su ova dva grafa koja su povezana i koja nisu izomorfna. Kako bi indukcijom prešli na n plus 1 odavde? Dakle, ovdje imamo neke čvorove. Kako bi prešli na n plus 1? Dodamo izolovan čvor. Ali onda graf nije povezan. Aha, treba da bude povezan. Znači, možda ova ideja malo teža, ali interesuje me da li ćete... Mislim da niste vidjeli tako nešto pa zato. Dakle, dodamo po jedan čvor sa obe strane. Ali mora da bude povezan. Onda je logično da ga povežemo sa... Je li tako? Da probamo da ga povežemo sa svim ostalim čvorovima iz ova dva grafa. Dakle, ovo je neki još jedan čvor, je li tako? Da li mi to prirodno kad razmišljate? Ja sam makar prvo ovako uradio zadatak i onda naravno, mislim, zato što imate i pomoć i prethodne zadatke, vidite da može da se uradi jednostavnije. Da li ova dva grafa mogu da budu izomorfna? Pa ne. Ne. Dakle, evo, to sam vam ja ispisao ovdje sve lepo. Dakle, ovo je taj zadatak. Ovo je treći, imate ovdje kako izgleda. Znači, ide primjer. Dobro. Ide ova na ovaj način, na dva načina sam uradio zadatak. Dobro, zašto ne mogu da budu izomorfni?
To je pitanje za vas. I kako biste to pokazali? Dakle, nije tako jednostavno možda. Znači, ovaj neki čvor, recimo Ventus 1 smo dodali. A ovo je neki čvor UN plus 1. Znači, prva ideja je da pokažemo... Aha, da posmatramo komplemente ovih grafova. Pa možemo i komplement, ali možemo i direktno dalje. Dakle, to je ideja. Dakle, samo hoću da vidim da li možete da zaključite nešto dalje. A mogli smo da uzmemo i izolovan čvor, pa komplemente tih grafova. Dakle, može da se konstruiše na mnogo, mnogo načina. Jer bi onda komplement bio povezan. Ali ovdje mogli smo i sve da dobiti. Ne, baš ovdje dokaz da su ova dva neizomorfna može preko, ako posmatramo njihove komplemente, lakše je da pokažemo da su oni neizomorfni, pa kad vratimo komplement ekvivalenciji dalje vaši. Dobro, kako? Pa znamo da su GN i HN neizomorfni, pa su i njihovi komplementi neizomorfni. Sad kad ove velike grafove posmatramo njihove komplemente, imat ćemo GN komplement i izolovan čvor i HN komplement i izolovan čvor. Ovi izolovani čvorovi praktično tu ne znači ništa i onda su GN i HN komplementi neizomorfni, pa samim tim i ovi veliki grafovi su neizomorfni, opet uzmemo komplemente i sad to je to ono tvrđenje koje tražimo. Znači možete tako, to je jedan način, lepo si to uradio. Ako radimo preko komplementa, samo treba prokomentaristi zašto ako imamo dva neizomorfna grafa, kad im dodamo po jedan izolovan čvor, zašto su oni neizomorfni, ali to je očigledno, ili tako? A mogli ste i na drugi način, koji je komplikovaniji, dakle taj je jednostavniji, a direktno kako možemo? Ako bi postojala neki izomorfizam ovih grafova, da li bi moralo da se slika, dakle, to sam teo da vas pitam samo. Da li bi morao da se slika Vn plus 1 u Un plus 1? Ako bi postao neki izomorfizam. Da. Mislite da da, ostali? Pa nije očigledno, zašto? Dakle, samo slika njegova mora da ima isti stepen. Sad ovo je susedan sa svim preostalim čvorovima, ali ne znači da je jedini takav, isto važi i za ove. Dakle, u opštem slučaju ne mora da se slika u njega. Je li tako? To je problem. Znači, ako se slika u njega, na primjer, kako bi onda završili zadatak? Ako imamo neku bijekciju, to je izomorfizam ovih grafova, tako da se ovaj čvor slika u ovaj, kako biste onda završili zadatak? Pa posmatramo sve ostale bijekcije i znamo da one ne zadovoljavaju na neki način izomorfstvo. Znači, ovaj način mislim da vam je težak da razumete, ali dobro, nema veze. Ako se ovaj slika u njega, to znači da se preostali čvorovi iz GN slikaju čvorovi iz HN. I onda možete da posmatrate restrikciju tog preslikavanja na GN. Odnosno, ako su dva grafa izomorfna, dakle šta sam ja ovdje napisao, dakle to je taj način, čisto da uočiti tako nešto, dakle gdje sam to ovdje napisao. Znači, ako su dva grafa izomorfna, onda su izomorfni i grafovi g minus u i h minus f od u. Znači, za proizvoljnu u. Znači, možete da uklonimo ovaj čvor, znači bilo koji čvor možete da uklonite i njegovu sliku u ovom grafu. Znači, onda bi dobili da su izomorfni čvorovi, to jest grafovi Gn i Hn. Znači, ako se Vn plus 1 slika u Un plus 1. Znači, malo teža ideja. Je li to jasno? Kako bi došli do toga? Što je suprotno pretpostavci? Da. Ostali, je li jasno? Je li jasno još nekom? Jeste. Dobro. Pošto je komplikovan način, ajde, nećemo detaljno, samo sam htio da vidite ovakav način razmišljanja. Dakle, ne mora da se slika Vn plus 1 u Un plus 1. Znači, šta ćemo ako imamo neki izomorfizam, da se on slika ovdje u J, dakle, ostaće to za vežbu, ajde, nećemo ovaj, da kažemo, teži način, da ovdje imamo neki Vi,
Znači, ako se VN plus 1 slika u J, a ako se... Znači, neko mora da se slika u N plus 1, ako se VJ slika u N plus 1. Šta biste onda uradili? Dakle, ako to ne važi. Kako da svedemo tu ideju na ovu prethodnu? Dakle, samo ću ideju da vam dam, vidim da ne pratite baš. Pa, koliki je stepen ovih čvorova? Ova dva čvora. VJ i UJ. U ta dva grafa. Koliki je stepen? N. N. Znači, oni su susedni sa svim preostalim. Pa kako možemo onda da definišemo drugu neku bijekciju koja će da zadovoljava ono prethodno što smo razmatrali? Pa možemo da preslikamo, dakle, ostaće za vežbu, imate tamo detaljno ispisano, ovaj način koji je komplikovan, VJ u UJ i VN plus 1 u UN plus 1. Dakle, možete da razmislite zašto će onda i to da bude izomorfizam ovih grafova i svodi se na onaj prethodni slučaj. Znači, ako to ne važi. I opet, na taj način bi dobili da su gen i HN izomorfni, što je suprotno pretpostavci. Je li jasno ovo? Da. Dobro, dakle, ostali, ako nije jasno, nije strašno, ovo je teži način. Kako sam ga ja prvo rešio, može mnogo jednostavnije, tako što se i komplementi posmatruju, kao što smo rekli. Ili, ako nećemo ovako, ajmo da vidimo, znači ovo je bio teži način, ali koristimo tematičku indukciju, to je bila ideja i tako nešto. Ajmo lakši način da vidimo. Samo jedan komentar, izvini Peđa što te prekidam. Što se tiče ovog, da kažem, direktnog načina bez komplemenata i indukcijom. Nešto slično smo radili kad smo radili samo komplementarne grafove, pa više načina kako da se konstruišu ti samo komplementarni grafovi. Dakle, isto je bila indukcija, ako se sećate. I tada u jednom trenutku sam rekao, kad smo radili izomorfizam, dakle samo komplementarni grafovi, da je G izomorfno sa G nadvučeno. Znači, morao sam da upotrebim, ako se sećate, ono preslikavanje F. I rekao sam jednog trenutka da dominantni čvorovi mogu da se slikaju u bilo koje dominantne čvorove. E, to je u stvari ovo što se ovde koristi. Šta su dominantni čvorovi? Pa čvorovi koji su spojeni sa svim ostalim čvorovima. Slično važi i za ove izolovane čvorove. Tako da je Peđa zapravo to upotrebio ovde. Znači, ovi čvorovi VI, UJ, VN plus 1, UN plus 1, dakle, možete da kombinujete kako god želite, da ih povezujete. Tako, bilo koji V sa bilo kojim U možete da povezujete kako god želite i ostaće vam izomorfizam ako je, znači, održat će se svojstvo izomorfizama. Tako da, eto, mislim, samo čisto da nije toliko nepoznato i nije toliko da nismo pominjali to i da je baš eto, toliko i teško. Hvala profesoru na dodatnom objašnjenju. Nadam se da ste sad razumeli. Dakle, ja sam ispisao dokaz, mislim, dokaz nije težak za ovu činjenicu, tako da možete svakako to pročitati to posle, ali eto, ova ideja je poznata, tako da je to lepo. Ajmo da vidimo, dakle, motivisani sad prethodnim zadatkom, ako imamo da je n veći ili jednako od 6 sad, dakle, za n jednako 5, ovaj primer ne može da, neće moći na ovaj način, zato je n jednako 5 izdvojeno. Dobro, dakle, šta smo rekli? Dakle, u prethodnom zadatku smo imali dva, dakle, za n jednako 6 baš. Dakle, šta je tamo i bila ideja? Dakle, dva regularne grafove sa 6 čvorova smo posmatrali. I, dakle, vidjet ćemo u sledećem zadatku, postoje dva takva neizomorfna grafa.
Znači, jedan je bio ovaj, a drugi je bio tako, ciklus dužine 6. Dakle, to je prvo što uočite. Dobro, odlično. Sad oni naravno nisu izomorfni, međutim ovaj gore, ovaj gore graf nije povezan, to je bio problem. I onda, motivisani time, posmatrate njihove komplemente, koji su povezani. Dobro. Či, ako vidite ovako nešto kao prethodni zadatak, nadam se da je jasno zašto to isto možete da uradite za proizvoljno n. Ali bitno da je veći ili jednako od 6. Zašto? Pa možete da posmatrate dva ciklusa ovde. Jedan koje dužine da bude, sad naravno zavisi da li je jedan parno ili neparno. Dakle, jedan će biti dužine ceo deo od n sa 2. Znači, ako n 6, to je 3, 3, ako n 7, to je 3. I gornji deo, ceo deo od n sa 2. Dobro. Dakle, dva takva ciklusa. Prvi, recimo, cn, ili tako, bude ovaj ciklus. Unija, sad ovde sam ja malo. Dobro. Odlično. Znači, to će da bude jedan graf. Znači, samo nastavljamo ovu ideju od malo. Sa drugi graf će da bude cn. Dobro. Pa kako sada da... Znači, šta je ovde problem? Pa opet je problem što ova dva, što ovaj graf gore, nije povezan. Pa posmatrate i njegov komplement, znači ovaj graf i ovaj ovde graf. Dobro. Pošto oni ne mogu da budu izomorfni, dovoljno je da pokažemo da su povezani i da imaju isti niz stepena čvorova. Da li jasno ovo za sada što smo rekli? Jeste. Ostali? Ostali, je li jasno? Jel se čujemo ostali? Šta radimo, je li jasno? Još neko? Dobro, nadam se da je jasno i da razumete, ja se trudim što prosti i jednostavnije da objasnim. Zašto je ovo ovde, zašto će to biti povezan graf? Recimo, ako imamo ovde neko... Znači, U1 i U2. Znači, to je, neka se oni nalaze... Čvorovi u ovom prvom ciklusu, vamo neko U3, neke čvor u drugom ciklusu. Pa kad posmatramo komplement, kako možemo da U1 do U2 da dođemo? Znači kao ovde, ako posmatramo U1... Preko U3. Preko U3, tako. Dakle, u komplementu nećemo imati ovih grana, ali ako ovo recimo U3 ovde, za n jednako 6, dakle u komplementu svakako imamo, dakle, ove dve... ove dve grane. Znači, U1 i U2 su povezani, ako su, da kažem, iz ovih istih klasa, mada imamo još neke grane, ili tako, za n veće od 3 u svakoj te dve klase, a ako su u različitim klasama, odnosno direktno povezani, ili tako, bilo koje od ovih. Dakle, rekli smo da imamo ovu granu i ovu granu. Znači, ovde imate primjer za n jednako 6, ali potpuno je ista ideja ako je n veće od 6. Samo što je ovde komplement ili tako ovog grafa bipartitan, a kad je n veći od 6, onda to neće da bude slučaj, tako, s ovim klasama koje smo rekli. Dobro. Na taj način se pokazuje da je ovaj graf, ovaj ovde, povezan. Kojemu ima niz stepena čvorova? Pa, znači, koliki će biti niz, to jest stepen svakog čvora u grafu G komplement. Znači za proizvoljno n. Jel možete to da mi kažete? Znači ako ovo G, koliki će biti
stepeni čvorova u grafu G komplement svakog čvora. Pa, n minus 2 gdje je n broj čvorova sad. Znači, n minus 2 gdje je n broj čvorova. Pa da li je toliko? Pa svi dakle, imaju stepen 2 u ovom... Znači, ovdje je stepen 2, ili tako? A komplement smo imali malo čas da je koliki? Znači, u prethodnom zadatku. Evo ih neki od tih je komplement. Znači, nije n minus 2, nego je... n minus 1 minus 2, odnosno n minus 3. Tako. Zato što im je zbir... bilo kog stepena od tog čvora u G i u G komplement je n minus 1. Dakle, n minus 3 regularan će biti komplement, a isto će važiti i za ovaj dole graf. Znači, imaće isti niz stepena čvorova i ovaj graf, i komplement ovog grafa i komplement ovog grafa. Pošto oni imaju isti niz stepena čvorova. Dobro. Znači, n minus 3 regularan, to sam isto tamo ispisao, sve imate. Dakle, ovdje samo kako razmišljamo, i kako da uradimo zadatak. Dakle, sve je ispisano. Dobro. Zašto je ovaj graf povezan? Pa dobro, mislim, za početak radili smo tvrđenje, sad ne znam da nam vežbam ili na predavanju ovo bi da će biti povezano, ali može i da se pokaže... Pa, jednostavno. Znači, ako su čvorovi, znači, samo je bitno za ovakve čvore ovog oblika, ui i ui plus 1. Ili tako? Kako da pokažemo da su oni povezani, pošto su ostali povezani? Pa, jel tako, kakav niz ćemo imati? Ui, pa recimo ui plus 2, to je ovaj sljedeći, ta grana postoji u grafu cn komplement, dakle ovu granu, pa kako onda recimo da dođete, pa možete sljedeću granu i ovu ovdje. Znači ui plus 4, i ui plus 1. Naravno, to sve može po modelu n, ali neću to da pišem ovdje, bit će i nejasno šta se dešava, ali samo vidimo ovako neki put. Dobro. Dakle, indeksi ovih susjednih čvorova se razlikuju za najmanje 2, tako da postoje ove grane, i eto ga put, od ui do ui plus 1. Dobro, i ovdje je bitno da je n veći od jednako od 6. Isto, dakle, ovako neki put za bilo koji n. Što će značiti da je ovaj ovdje graf cn komplement povezan, koji je isto n minus 3 regularan. Dakle, oba ova grafa su povezana, n minus 3 regularna, a očigledno je da nisu izomorfna. I eto ga primjer kako bez indukcije možemo za konkretno n da konstruišemo takva dva neizomorfna grafa. I ponavljam opet, dakle, vi pamtite te ideje i kad vidite zadatak na kolokvijumu, naravno, može neka nova ideja da bude, ali razmišljate sa čime je slično. A ovdje taj zadatak ide posle ovog trećeg, ne slučajno. Znači, kad ste već uradili treći, nadam se da je jasno, da bi vam vama bilo jasno kako ovo sami da uočite. Znači, to je još jedan primjer, može mnogo primjera, naravno, da se napravi. Ali eto, ovo tvrđenje važi za n je veći ili jednako od 5. S tim što eto, za n jednako 5, se ipak malo drugačije konstruiše takav graf. Ali to je slično. Dobro. Da li je ovo jasno? Da. Ostali? Jeste. Još neko? Dobro, ajde, neću da gubim mnogo vremena na pitanje, ali uvijek me prekinite ako brzo pričam, ako je nešto nejasno. I recite mi, ja ću da se potrudim dodatno da objasnim, a uvijek možete i posle časova da me pitate na konsultaciju. Dobro, dakle, uradili smo prva četiri zadatka, pa je moje savjet je da uradimo prvo šesti zadatak, pa ćemo onda i peti, pošto u petom se pominje neki novi pojam, a i šesti je sličan s ovim prethodnim zadacima. Pa, ajmo da vidimo neko od vas. Dakle, i profesor je rekao da ste imali tu ideju za domaći. Dakle, naći sve neizomorfne četiri regularne grafove sa 7 čvorova. Dakle, to treba da uradimo.
Ja, kažete kako vi razmišljate kad vidite ovako zadatak neki. Pa prvo možemo ovog da gledamo komplement, pošto ovo ima osnovno rečeno novo grana. Tako. Znači, kakav će biti komplement ovakvog grafa? Znači, komplement 4 regularnog grafa sa 7 čvorova, kakav će biti? 2 regular. Tako. Dakle, zadatak se svodi na to da nađemo... Dakle, ajmo ovo da izbrišemo. Sve neizomorfne, 2 regularne grafove i onda samo posle nađemo njihove komplemente, je li tako? Dobro. Znači, pitanje za vas je, sad je jednako 7, malo će se bilo 6, ali sve je to slično, koliko postoji neizomorfnih 2 regularnih grafova sa 7 čvorova? Dakle, to je zadatak bio za vežbu, pa ajmo da vidimo. Dakle, iza bilo koja je ideja slična, kako bi to uradili? Znači, kako bi to uradili? Ovo su dva, ovo je neizomorfno. Recimo, ako uzmete bilo koji čvor, je li tako? Šta smo rekli? Njegov stepen je 2 u tom komplementnom grafu. Dakle, neka on ima jednog. Susedi mora da imaš jednog, je li tako? Recimo ovog ovde. Šta se dešava s ovim ovde? Dakle, ista ideja za bilo koje, nije bitno što je jednako 7. On ima 2 susede, je li tako? Pa, ovo je 1. Drugi sused koji može da bude? Znači, ako je proizvodno n imate. Znači, nije bitno koliko je n. Znači, drugi sused, sem tog jednog, ovaj ne može da bude u putu. Dakle, može samo prvi čvor tog puta ili neki novi čvor koji još uvek nismo imali, je li tako? Tako važi za svaki čvor. U nekom trenutku, je li tako, šta ćete da dobijete? Dakle, recimo, ajmo baš da bude kao u našem zadatku. Dakle, ovaj čvor morat će da ima sused među nekim prethodnim, je li tako? Zato što ne možete da imate više čvorova nego koliko ima čvorova u grafu. Dakle, ne može da bude ovako nešto. Zašto? Zato što bi onda stepen ovog čvora bio barem 3, što je suprotno pretpostavci. Što znači da će neki čvor biti susedan sa prvim čvorom. U ovom slučaju dobijemo ciklus dužine 7 i to je 2 regularan graf. Dobro, dakle, to je jedan slučaj koji imamo. I šta takođe uočavamo? Da svaki čvor pripada, kad uzmete, tačno jednom ciklusu. Dakle, ne može nekom drugom, jer smo već imamo da je stepen tog čvora 2. Dobro. Dakle, za proizvoljno n, svaki čvor pripada tačno jednom ciklusu. I za proizvoljno n, dakle, treba na neki način te čvorove podeliti na nekih k ciklusa. Dakle, to su posle kasnije kombinacije sa ponavljanjima, to nas sad ne interesuje za neko veće n, kako bi uradili za jednako 15, recimo, taj zadatak. Dakle, sad nas samo za jednako 7 interesuje. Znači, ovo je bio jedan slučaj. Da li smo mogli da imamo ovako nešto? 1, 2, 3, 4, 5, dakle, 5 čvorova, pa peti čvor da je susedan sa prvim čvorom. Da li je tako nešto moguće da se u ovom konkretnom našem zadatku pojavi? Nije. Onda nam ostaju 2 čvora koje ne mogu da imaju stepen 2. Onda nam ostaju 2 čvora koje ne mogu da imaju, tako je. Znači, ako ovako nešto probate, ostaju 2 čvora i oni ne smiju da imaju susede među ovih 5, tako da mogu da imaju najviše 1. Znači, ovo nije moguće. Znači, ovaj slučaj nije moguće. Za 5.
Da li možemo za 6 tako isto? Isto ne može. Isto ne može, zato što bi onda ostao jedan čvor, ili tako? Dakle, ne možemo da imamo ciklus dužine 6, ostao bi jedan čvor. Znači, ne možemo 5 i 6. Dobro. Dakle, šta onda ostaje, sem ovo gore? Znači, kad ste ovo? Dužine 4 i 3. Dužine 4 i 3. Tako je. Dakle, ako je dužina 4, to možete da probate, za 5 i 6 smo rekli da je nemoguće. Tako, za 3, ako je dužina 4, onda je drugi dužine 3. Odlično. Dakle, imali ste to i za vežbu, ovako se lako pokazuje. To je 3. I, naravno, to treba lepo ispisati, što sam ja uradio i što nije cilj ovde da ispišemo tako nešto. Ali, u svakom slučaju, dobijete da su to jedina dva takva grafa. Da li je ovo jasno? Da. Ostali? Da li je jasno šta se ovde dešava? Nadam se da jeste. Dakle, imali ste tu ideju na predavanjima, sad ste još jedan put videli. Naravno, za malo n, ako n jednako 8, onda se već komplikuje, ali tako? Možete da imate cikluse dužine 3, 5 ili 4, 4. I za neke veće brojeve, to bi bio broj rešenja neke jednačine, što nas sad ne interesuje. Dakle, nas interesuje za neke male brojeve. Slično za n jednako 6 je ista motivacija, samo su oba ciklusa dužine 3. Dakle, eto za 6 i 7, kako se to radi. Dakle, imali smo neke slične osobine na vežbama. Ako je stepen svakog čvora veći ili jednak od nekog broja, kolika dužina nekog ciklusa i tako dalje, to se podsjetite. Imali smo i ovu ideju već na drugim vežbama, ali neću sada da se podsjećam toga. Dobro, samo ću da vam pokažem. Dakle, to su dva regularna grafa sa 7 čvorova, a nas interesuju naravno njihovi komplementi, i to su ova dva grafa. Znači, to su zapravo, kao što vidite, u rešenju kod petog zadatka smo se pozvali na to da su, pokazali smo da su oni povezani, ova dva grafa, ali da nisu izomorfni. I da su koliko regularni, znači ovaj graf je 4 regularan, kao što se traži u zadatku. Dobro, i eto, možete ovdje vidjeti da su oni povezani, oni primjer kao malo čas. Dakle, neki put odavde do ovde je ovo, a ovamo smo već konstruisali tako nešto. Znači, imali smo i ovu prethodnu zadatku za n jednako 7, znači drugi način kako smo radili konstrukcijom ovaj zadatak. Dobro, znači da ste krenuli ovdje to da radite, bilo bi teže. Previše grana i pitanje je da li biste se našli. Dakle, na taj način smo uradili i zadatak broj 6. Dobro. Da li ima nekih pitanja? Dakle, da li je jasno šta smo radili ovde? Čujem nekog, da ne ispadne da vodimo novog. Jasno je. Još neko, tebi je jasno, to je lepo. Uvek se slični javljaju. Dakle, imamo vas ovde sada ne gleda da se javi još neko od vas. Više od 20, pa možeš neko od vas da se javi. Iako nije jasno, da kažete brzo pričam, nismo pratili ili nešto, čisto da ne budemo novog. Dakle, možete da napišete u četu ako nemate, evo neko je napisao nešto. Nemam mikrofon, to odavno. Dakle, ostali, da li pratite, da li slušate vežbe? Slušamo, slušamo. Jel jasno? Trebalo bi. Dobro, dakle, pogledat ćete ovo i pitajte me posle
probajte i sami da uradite zadatke, svaki zadatak možemo, dakle, na konsultacijama da popričamo koja ideja, kako se radi, do sad nije se mnogo vas javilo za konsultacije, a savjetujem da ipak to radite, a ne da se čekate ispit da dođe, pa onda se svi jave, pa ne može baš za nedelju dana da se onda spremi sve. Tako da, to je samo neki komentar, neću da vas pitam 100 puta jedno te isto. Ajmo da pročitamo peti zadatak. Kaže, neka je n prirodan broj. Pronaći broj automorfizama, grafa, pa pn, cn i kn. Dakle, put sa n čvorova dužine n minus 1, cn je ciklus koji se sastoji od n čvorova i n grana, i kn je kompletan graf sa n čvorova. Dobro, pre toga pitanje za vas, šta je to automorfizam, da li znate? Ja ne. Dobro, ne znam da ste imali taj pojam, ali jednostavan pojam. Dakle, automorfizam grafa, evo ovde sam vam napisao i definiciju, kao što vidite, da ne morate da tražite ako niste sigurni u tom trenutku, to je izomorfizam grafa sa samim sobom. I svaka bijekcija koja slika tako skup čvorova tog grafa u isti taj skup, to je svaka bijekcija, tako da šta važi? Ako u V neka grana u tom grafu, onda je to je ako i samo ako je F od U, F od V grana u tom grafu. Dakle, bijekcija samo, to je izomorfizam i samog grafa u njega samog. Dakle, ovde V slika u V. Dobro. I još jedan pojam, ajmo kad smo već ovde. Dakle, možete da mi kažete primer za bilo koji graf. Znači, svaki graf je izomorfan sa samim sobom. Da li možete da mi kažete primer jedne bijekcije za bilo koji graf? Recimo, ako imamo neki graf. Ovakav neki graf. Zašto je on izomorfan sa samim sobom? To je pitanje za vas. Dakle, bilo koji graf. To je... Dakle, rekli smo da je ova relacija... Dakle, relacija ekvivalencije, dakle, refleksivno. Zašto je svaki graf izomorfan sa samim sobom? Da se razumemo i razumete šta vas pitam? Pitanje je da damo primer grafa koji je... Ne, da mi kažete za ovaj graf, recimo ovde. Znači, ovaj ovde graf koji je nacrtan, da mi kažete bijekciju, koja je bijekcija, barem jedno, ajde sad, nisam možda najbolji primer, i skupa čvorova V1, V2, V3, u isti taj skup, koji je izomorfizam tog grafa. U isti taj graf. Pa identično preslikavanje, je li tako? Znači, ako, ako bilo koji graf uzmete, svaki čvor preslikate u samog sebe, znači V1 preslikate u V1, V2 u V2, sad naravno ovde ima više takvih preslikavanja, onda dobijete da je to primjer jednog izomorfizma. I to važi za svaki graf, je li tako, automorfizam. Evo ovde, samo napisao definiciju. Znači, graf je asimetričan ako njegov jedini automorfizam identično preslikavanje. Dakle, to su samo još jedini dva nova pojma koje danas pominjamo i onda ćemo da radimo zadatke sa njima. Dakle, hoćemo da potražimo, dakle, šta radimo u ovom zadatku kod nas, sve izomorfizme iz puta u njega samog, koliko ih ima, iz ciklusa u njega samog i iz kompletnog grafa sa n čvorova kn. Dobro. Da li su jasni samo ovi pojmovi? Znači, automorfizam, pojam. Dakle, ništa novo, samo tako preslikavanje iz V u V, imate dva ista grafa i pojam asimetričnog grafa. Da li su jasni ti pojmovi? Da. Ostali? Da. Još neko? Da, da. Dobro. Dakle, jasni su pojmovi. Ajmo da vidimo primjer
Dakle, pre pauze, ajde samo. Znači, razmislite, to je, svi imate pauzu, možete da razmislite kad ostane tako neki zadatak. Recimo, za ovaj graf, ajmo, put dužine 2. Koliko ima automorfizama iz tog grafu njega samog? Znači, ko ovo V1 i V2. Znači, ajmo opet, ću taj graf da prikažem ovako slikovito. Koliko ima, u šta može V1 da se slika? Dakle, rekli smo identično preslikavanje, jedan primjer. Da li postoji još neki takav primjer? Jel možete da mi kažete, pa idemo na pauzu. V1 u V2 i V2 u V1. Tako je. Ako V1 preslikam u V2 i V2 u V1, dobijemo očigledno još jedan takav automorfizam. Dakle, u ovom slučaju to su jedine dve mogućnosti, imamo dva automorfizma, dakle za P2. Dobro. Ajmo na pauzu, a vi razmislite, dakle nisu teški, opet primjeri neki. Znači, ovo su sve manje više primjeri. Razmislite kako da uradite to, pa ako uradite, može neko poslije da ispriča koja ideja. A sad pauza.
Dobro, ajmo da nastavimo. Dakle, radimo peti zadatak sada. Dakle, kao što smo rekli, tražimo broj automorfizama grafova puta ciklusa Pn, Cn i Kn. Dobro, pa ajmo da vidimo. Dakle, ovo su bili komentari, definicije. Dakle, za put. Ako imamo put neki, dakle, zamislite ovako neki put i isti taj put. Crtat ćemo dva da bi vam bilo lakše. Dakle, pitanje da li neko može da mi kaže koliko automorfizama ima PN? Dva. Tako je. Zašto dva? Pa ovi krajevi moraju da se slikaju jedan od drugi i onda to dalje indukuje šta se dešava sa njihovim susedima. Tako je. Dakle, jednostavno, znači dva ako je u stvari jedan veći od jedan, ajde. Ali dobro, nećemo da... Ako tako nešto pogrešiti na klopini bitu. Dakle, ako ima jedan čvor, samo onda je samo on. Ali ako pretpostavimo da je n veći ili jednako od 2, onda imamo 2. Zašto? Pa, posmatramo recimo ovaj čvor. Njegov stepen je 1, je li tako? Imali ste teoremu na predavanjima da kad se on preslika, stepen tog čvora također mora da bude 1. Dakle, ovaj čvor može da se preslika ili u prvi, ili u zadnji čvor. Ako se preslika ovaj ovde n-ti čvor neki, dakle, šta se dešava sa drugim čvorom? Drugi čvor mora da se preslika u n minus prvi. Mislim, po definiciji, zato što f mora da bude izomorfizam. Pa, ako su ova dva čvora susedna u grafu Pn, oni moraju i njegovoj slici, mislim, to je također Pn, da budu susedni. Dakle, drugi čvor onda mora da se slika u n minus prvi. Znači, ako prvi čvor slikamo u n-ti, znači ovako pridružujemo n-ti, drugom čvoru onda pridružujemo sa f n minus prvi i tako dalje. Je li tako? N-ti, n-tom čvoru, ako ovde n-ti, moramo da pridružimo prvi. I jednostavno se zaista pokazuje da je ovo izomorfizam, odnosno automorfizam. Dakle, formula može da se ispišu par rečenica, ali mislim da je to očigledno. Dakle, samo smo put s jedne strane išli tim putem iz druge, ajde da kažemo neformalno. I naravno, identično preslikavanje je uvek izomorfiza tog grafa sa samim sobom, dakle automorfizam. Dakle, imamo dva ovakva automorfizma. Znači, ovo je jedno, a drugo je ako jedan slikamo u jedan, dva u dva, 3 u 3 i tako dalje, 1 u 1. Dobro. Dakle, ja sam vam to lepo ovdje ispisao. Šta se dešava? Pošto je stepen prvog i n-tog čvora jednak jedinici, a ostalih 2, f od v1 mora da bude v1 ili vn. I ovo što smo sad ispričali, imate ovdje na papiru kako se to radi. Dakle, imamo dva automorfizma, prost primjer. Ako n veći od 1, naravno. Ako imamo samo jedan čvor, pošto kaže da je n prirodan broj, onda imamo 1. Takav, ali dobro. Mislim, trudite se da ne grešite takve stvari, ali nisu najbitnije. Dobro. Šta se dešava pod B kad imamo ciklus Cn? Dakle, ajmo ovako neki primjer da vidimo. Dakle, uvek uzmete primjer za nekoliko čvorova. Recimo, 3, ajde za 5 čvorova ćemo ovdje da stavimo. Naravno, nije bitno, samo da vidite šta se dešava. Znači, koliko automorfizma ima C5 u ovom slučaju i u opštem slučaju Cn? Pa, možda 10, kad fiksiramo kao prvi čvor i onda na koju stranu ćemo da idemo dalje sledeće. Tako je. Mislim, sad ćemo to da objasnimo, ali tačno je. U opštem slučaju 2n. Dakle, ostali li ima nekih pitanja, ali jasno bi ovo za put? Dakle, lakši primjer teško da postoji. Čutan je znak odobravanja. Dakle, šta radimo sa ciklus? Ovdje svaki čvor je stepena 2. Jel tako, nije bitno, pa ne možemo baš na isti način da razmišljamo kao u primjeru pod A. Međutim, dakle, prvi čvor, recimo, ovaj V1, njegova slika može da bude
bilo koji drugi čvor. Znači može da se slika ili u V1 ili u V2 ili tako dalje do VN, u ovom slučaju do V5. Dobro. Da li je to jasno zašto može da bude bilo koji? Da. Znači kad njega preslikamo u bilo koji, znači to možemo, dakle sad ovdje imam malo kombinatorike pod znacima navoda, ali sve je to elementarno, tako da neće da bude ničeg, ne znam ja, znači njega možemo da preslikamo u n drugih čvora. Sada kad smo njega preslikali recimo u čvor ovdje V3, pitanje je V2 gdje možemo da preslikamo. Pa, pošto su V1 i V2 susjedi, onda moraju njihove slike da budu susjedi. Znači njihovi čvorovi koji su njihove slike. To znači da V2 u ovom slučaju, znači nije moralo V3 da bude, mogu neki veći indeks, možemo da preslikamo ili u V2 ili kasnije u V4. Odnosno, neformalno, znači kad smo njega preslikali u neki, možemo da krenemo ili u smeru kazaljke na sat ili u brnutom smeru. Znači opet sam to lepo ovdje ispisao što se dešava, nadam se da ćete da razumete. Dakle, pod B, šta sam rekao, ako preslikamo iti čvor u joti, onda i plus prvi čvor slikamo ili u jot plus prvi, ili u jot minus prvi čvor. Dakle, imamo dve mogućnosti za i plus prvi čvor. Znači, opet po modulu N, ali nije ni bitno, to toliko ovdje. I kad ta dva čvora preslikamo, znači neka dva čvora kad preslikamo, oni moraju da budu susjedni, za ostale čvorove je na jedinstven način određeno kako oni moraju da se preslikaju. Znači ovdje to lepo piše sve. I opet dovoljno ovako nešto da prokomentarišete. F je automorfizam u oba ta dva slučaja. Dakle, opet jednostavan primjer. Dakle, n čvorova, toliko različitih mogućnosti imamo za sliku prvog čvora, puta na koju stranu pod znacima navoda ćemo da krenemo odatle, to je n puta 2. Dobro. Dakle, za proizvod n, ovdje n veći ili jednak od 3, da bi uopšte imali ciklus. Tako da je to 2n. Znači, pod b je odgovor 2n. Dobro. Dakle, recimo, ako imamo 3 čvora, šta je odgovor? Pa bilo koji čvor. Znači, za 3 čvora, recimo ako ovo 1, 2 i 3, mislim ovo je i K3, je li tako? Svaki čvor možemo bilo koji drugi čvor da preslikamo. I koliko ima takvih permutacija ovdje? 1, 2, 3, pa da ne pišem sad, ajde, 1, 3, 2, 2, 1, 3, 2, 3, 1, znači to su moguće permutacije, 3, 1, 2 i 3, 2, 1. Što je jednako 3 puta 2, odnosno 6. Na taj način, a sad ajmo da pogledamo i primjer kompletnog grafa. Znači kn, eto, ovaj se poklapa, znači 6 će da bude odgovor. Iako kao posmatramo kao ciklus i kao kompletan graf. Ali u opštem slučaju, koji je odgovor za kompletan graf? Da li možete da mi kažete? N faktorijal. Dobro, opet. Znači, tebi je jasno, to je lepo. Ostali, da li je jasno zašto je N faktorijal? Da li može neko drugi da objasni zašto je N faktorijal? Ili faktorijal? Znači, da li možete da objasnite? Znači, kad imamo n čvorova, dakle, opet sam to ovdje objasnio, dakle, šta se dešava? Dakle, svi su dominirajući čvorovi i rekli smo da bilo ko može u bilo koji da se slika. Dakle, za kn u opštem slučaju možemo bilo koji čvor, ajmo ovdje, da preslikamo u bilo koji čvor. Recimo ovdje ako imamo V5 i ako posmatramo to kao kompletan graf. Znači V1 u opštem slučaju možemo da preslikamo u bilo koji čvor. Znači to je na N način da možemo da uradimo.
puta. Sljedeći čvor, B2, možemo da preslikamo bilo gdje, sem u čvor koji smo B1 preslikali. Znači, ako smo V1 recimo V3, V2 možemo u V2, V1 i ovdje V5 i V4. Dakle, za njega ima N minus 1, da kažemo mogućnosti po znacima navoda, koje možemo da preslikamo, taj čvor, i tako dalje, puta, tri tačkice, puta, posljednji čvor, možemo da preslikamo taj koji ostaje. Dakle, odgovor je N faktorijel, i to je zapravo broj bijekcija iz nekog skupa u njega samog. Dakle, to vam ovdje piše. Dakle, imate pod V ili pod C, kako god. To je ukupan broj bijekcija, a ukupan broj bijekcija je N faktorijel. Dobro, zašto? To smo sad ovdje obrazložili. I to znači da je ukupan broj traženih automorfizama N faktorijel. Dobro, znači opet neka veza sa onim dominirajućim čvorovima iz četvrtog zadatka, valjda. Slično bi bilo i za prazan graf. N faktorijel. Dobro. Da li ima nekih pitanja vezano za ovaj zadatak ili primjer više? Da vidimo pojam automorfizma šta predstavlja. Da li ima nekih pitanja? Da li je jasno? Dakle, ostali, da li se čuvamo, da li možete da kažete da li vam je jasno ovo? Ajde, neko nešto da kaže da ne ispadne da vodim monolog. Dakle, ima, da li je jasno, ajde, da ne nastavljam dalje, da se me čujete? Jasno. To tako? Dakle, sad vas ne vidim ovdje da je uživo, vidio bih vas, ali zato kažite da probamo da postignemo isti efekt kao da se ovo radi na tablu, ajde. Da tako kažem. Dobro. Ako je jasno, to znači da smo uradili prvih šest zadataka, i ako nema pitanja nekih drugih, postoji još sedmi i osmi zadatak i oni nisu nešto naročito teški. A ajmo da vidimo kako ćemo da uradimo prvo sedmi zadatak. Znači, data su tri grafa i trebamo da vidimo koji su izomorfni, to jest da li su neki izomorfni i koji nisu. Dobro, šta smo rekli, kako radimo ovaj zadatak? Pa prvo, znači, vidjeli smo koje su sve invarijante grafova. Znači, prvo probate, rekao sam, hoćete da vidite da li su neki neizomorfni. Pa, recimo, provjerite broj čvorova, svi imaju 8 čvorova, svi su 3 regularni, ne isplati se da posmatramo komplemente njihove, jer će oni da budu 4 regularni grafovi, samo imamo više grana, tako da to ne pomaže. Dakle, zatim šta smo rekli, koje su još invarijante? Dakle, rekli smo da li nešto, recimo, da li ima mostova, da li ima artikulacionih tačaka, da li imamo cikluse neke dužine. Dakle, to se sve elementarno pokazuje. Ja sam vam nama jedan primjer naveo. Pa, ajmo da vidimo ovdje. Neko od vas. Dakle, jedan graf, ja mislim da očigledno da nije izomorfan sa druga dva. Pa, prvi graf nije izomorfan sa drugim. Zato što prvi sadrži ciklus, a drugi, ne, odnosno C3, ciklus, znači druga, jeste podgraf prvog grafa, ali nije podgraf drugog grafa i onda možemo da zaključimo da prvi i drugi nisu izomorfni. Tako je. Dakle, to je jednostavno, dakle, rekli smo, lepo je rekla koleginica, dakle, ovdje možete da vidite da imamo ciklus dužine 3. Slično važi i za treći graf, ili tako? I on ima ciklus dužine 3. Da. I imaju po dva ciklusa dužine 3, za sad to ćemo doći. Međutim, drugi graf, mislim, sad neformalno kažete, vidi se da nema. Da, ako hoćete formalno, zašto nema ciklus dužine 3? Pa, on je bipartitan, je li tako? Ako uzmete ovaj čvor, taj, ovaj i ovaj, dakle ta 4, dakle nema grana između njih, nisu susjedni, i slično važi i za ova 4.
čvor. Znači, on je bipartitan, pa na osnovu teoreme s predavanja koji znate, koji smo spominjali na vežbama, on ne može da ima ciklus dužine 3 kao podgraf. I na taj način jednostavno vidite da drugi graf nije izomorfan sa prvim i sa trećim. Dobro. Znači, to je jednostavno. Kako ćemo... Šta ćemo sa prvim i trećim grafom? Šta mislite za njih? Znači, kako razmišljate? Znači, šta ćemo za njih da uradimo? Dakle, šta probate, mislim? Možda probate prvo da pokažete da nisu izomorfni, to vam padne na pamet. Pa onda probate, recimo, ciklus dužine 3, pa vidite, ovo ima dva ciklusa dužine 3, evo i ovo ima dva trougla. Probate, recimo, neki drugi ciklus dužine 4, 5, 6, da izbrojite. Da. I vidite da se to uvijek poklapa, je li tako? To su neki najjednostavniji varijante koje se koriste. Sad most i vertikulacijone tačke, to je retkost, nego samo sam čisto navodio da to važi u uvodnom delu. Dakle, probate tako nešto i vidite da ne ide, da ne možete da nađete invarijantu neku. Znači, to tako najčešće pokazamo da neki grafovi nisu izomorfni. I onda, tako posle par minuta kad razmišljate, kažete, dobro, ajde da probam da vidim da li mogu da pokažem da su oni izomorfni. Odnosno, da li mogu da nađem neku bijekciju iz skupa ovih čvorova, ovih osam, u ovaj ovde skup. Tako da, i da pokažem da su izomorfni. Dobro. Pa evo recimo šta sam i ovdje uradio. Evo opet tih ova tri grafa, da ih ne bi crtali u Paintu, to će da nam oduzme malo vremena. Treba i osmi zadatak da uradimo. Dobro. Znači evo ovdje sam naveo primjer tih truglova. Objasnim zašto drugi graf nema truglova. Dakle, pitanje je, znači ajde nećemo da crtamo ovo sve, pogledat ćemo ovdje. Dakle, šta možete da vidite? Dakle, šta smo rekli? To jest, nismo pokazali, ali rekli smo, ako gledamo ovde, da ako imamo neki izomorfizam, trougao mora da se slika u trougao, je li tako? Znači, imamo dva trougla, dakle, tako razmišljate, i u prvom grafu ovom, i u trećem grafu. I imamo po dva trougla. To znači da oni moraju da se slikaju, ako postoji neki izomorfizam, jedan u jedan trugo, a drugi u drugi trugo. Dakle, to se jednostavno pokazuje. Mislim, vi tako pokažete da je broj truglova u grafu i jedan varijant. Dobro. Znači, to prvo uočite i onda probate da kažete sebi dobro. Ajmo da vidimo kako ove čvorove da preslikamo. Dakle, u šta da ih preslikamo. Pa ajmo da se vratimo ovamo. Znači, šta možemo da uočimo? Dakle, jedan čvor ovde, znači kao što vidimo, kako smo ih, dakle ovde sam ih numerisao čisto da bi mogli da napravimo tu bijekciju, da vidimo šta se dešava, mislim, bit će izomorfni. Znači, čvor V1, koji pripada ovom truglu V1, V2, V8, je susedan sa čvorom V5, drugog trugla V4, V5, V6. Ako primetite ovaj treći graf, vidjet ćete da postoje samo dva susedna čvora, tako da jedan pripada jednom ovom truglu, a drugi drugom truglu. Dobro. Motivisani time šta radimo? Dakle, šta hoćemo mi da radimo? Mi ćemo ove čvorove da napravimo neku drugačiju njihovu neformalnu permutaciju i hoćemo da dobijemo istu sliku pod znacima navoda kao i ovde. Dakle, sve je to neformalno. Dakle, šta hoćemo onda? Pa, hoćemo u šta da preslikamo ove čvorove V1 i V5? Pa u ovo dva čvora. Je li tako? Da li je to jasno, motivacija za tako nešto? Jeste. Znači jeste. Dakle, šta uradimo? Evo, ovde smo preslikali V1. Dakle, opet ponavljam, neću da crtam u Paint, ali vam pričam koja je logika i kako dolazite do toga. Recimo, kažemo ovde da je V1, a ovde kažemo da je V5. Mada na neki način pod znacima navode i simetrično, pa je sve jedno,
ali tako da probate, je li tako? Znači, motivisali time odlično. Super. Dakle, dva čvora smo preslikali i sad posmatrate ostale čvorove. Šta možete tu da zaključite? Recimo, V1 smo preslikali, znači evo ga V1, on mora da ostane susedan sa V2 i V8, je li tako? To znači da u ovom truglu preostala dva čvora moraju da budu V2 i V8. I slično, gore, pošto smo V5 preslikali ovde, znači u taj čvor, V4 i V6 moraju da budu susedni s njim. Znači ovo je drugi trug. Znači ti trugovi moraju isti da stanu. V1, V2, V8 i V5, V4, V6. Dakle sad, to je isti graf kao ovaj, samo malo drugačija slika. Znači hoćemo da dobijemo istu sliku kao treći graf. Tako razmišljamo. Mislim kad radimo. Motivisani time, znači probate recimo ovde da kažete V2 da se slika u ovaj čvor, a V8 ovde da ostaje, i slično i gore, V5, V6 i V4. Da li je jasna ta motivacija za sad? Šta smo uradili? Da. Znači, kao što vidite, isti su ovi truglovi, imamo i ovde, V1 i V5 smo imali i ovde, samo smo sad tako rasporedili čvorove, da delo je da su oni jedan pored drugog ovde, ako ih posmatrate kao na nekoj kružnici neformalno, i ostaju čvorovi. Znači, kad smo to uradili, V3 i V7. A hoćete da dobijete ovako nešto, ili tako? Ovako neku sliku. Pa, V2 je susedan sa V3 odavde. Znači, to možemo ovde da vidimo. To znači da ćemo V3 da stavimo ovde, a ne gore. Znači, to znači, jer ovamo imamo ovu granu, ili tako? Znači, stavite ovde V3, motivisani time, a V4 koji preostaje stavite gore. I na taj način ste vi graf prvi, znači to je taj isti graf, samo ste ga malo drugačije nacrtali, što bi rekli. Da li je jasno kako smo ovo uradili? Da. Dobro, i sad proverite. Znači, kad ste ovo nacrtali, proverite. Koji su susedi čvora V1? Pa V2, V8 i V5. Ovde su V2, V8 i V5. Susedi čvora V2 su V1, V8 i V3. I ovde su V1, V8 i V3. Susedi čvora V3 su V2, V4 i V7. Znači, susedi čvora V3 su V2, V4 i V7. Za V4 su susedi V5, V3 i V6. V5, V3 i V6. Dakle, kad to uradite, proverite i za ostalo i dobit ćete da zaista važi da su ova dva grafa, to je jedan te isti graf. Dakle, izomorfni je jedan te isti, samo smo ga drugačije malo predstavili. Dakle, to proverite jer smo mi hteli, znači uočili smo nešto šta važi za ove grafove, pa smo motivisani time krenuli malo drugačije da raspoređujemo ove čvorove. Dakle, što više takvih nekih stvari uočite kao za ova dva čvora, to će da vam to pomogne u konstrukciji, da nemate mnogo slučajeva, jer nekad možda ne uspete, ako vam logika nije dovoljno dobra. Dobro, i sad, ovaj graf ovde je na slici, i ovi ovde su očigledno izomorfni. To je, nadam se, očigledno. Je očigledno zašto su oni izomorfni? Ovi graf i ovi. Sad ćete da kažete isto izgledaju. Ali kako da konstruišemo taj izomorfizam? Pa prosto. Ovi čvori ovde duplo V1, ovde V8. Što znači da se V8 slika u duplo V1. V7 se slika u ovi čvor ovde. Znači mi tako definišemo tu bijekciju. Znači V7 se slika u duplo V2. Ili omega 2, ajde, ako hoćete. V3 se poklapa ovde sa omega 3 i ovde se poklapaju i tako dalje. Znači V4 ovde koje mesto, isti on, duplo V4. V6 se poklapa sa V5, znači V6 slikamo u duplo V5 i tako za sve ostale. Znači kažete bukvalno ovo i ovde čvor, ovde V8 se slika u to. V7 se slika u V2, V3 u duplo V3.
V4 u duplo V4. I tako dalje za ostale čvora. Mislim, to je jasno kad ste dobili da su isti. I na taj način smo mi konstruisali jednu bijekciju koja je izomorfizam ovih grafova. Dobro. Sad može da se priča ovde broj automorfizama, ali malo komplikovaniji primer, pa ćemo to da uradimo na sledećem zadatku. Dakle, ponavljam još jednom. Za drugi graf odmah uočite da nema truglove, vidite kako to da prokomentarišete, pošto je bipartitan, onda sa prvi i treći, prvo što vam padne na pamet je, ajde da probamo da vidimo da li imaju isti broj čvorova, imaju grana, pa posmatrate stepene čvorova, pa posmatrate cikluse da li imate, i posle par minuta kad vidite da ne možete da nađete invarijantu koja se razlikuje za ta dva grafa, onda probate da konstruišete i na sasvim prirodan način, mislim da smo to uradili ovde i pokazali smo da su oni izomorfni. Da li ima nekih pitanja? Dakle, vratit ćemo se ovamo. Je li ima nekih pitanja? Nema. Dobro, nadam se da je jasno, znači nisu ovo teški zadaci, vidite kako razmišljamo. Nadam se da neće biti problema i kad pročitate, da nešto slično radite na ispitu. Dobro, dakle, koji od sledećih grafova su međusobno izomorfni, prvi i treći, a može da se sastavi i da ni jedan ne bude. Mislim, to je bio legitiman odgovor na takvo pitanje. Nisu izomorfni. Dakle, ne mora da znači da su neka dva, ali ovde jesu prvi i treći. Dobro, ako nema pitanja, ajmo da uradimo mi osmi zadatak. Dobro. Pa ajmo prvo pod B, pošto je kraći. Nisam siguran da ćemo ceo pod A da stignemo da uradimo. Znači, pod B se malo kraće radi, ali nisu teški ni jedan ni drugi. Kaže, naći sve neizomorfne grafove sa stepenima čvorova, pa pod B, ovaj graf je poznat od ranije, 6, to je, mislim da smo imali takav primjer neki, 6 i 6 trojke, znači 7 čvorova ima, i za svaki od njih odrediti broj automorfizama. Dobro. Kako ćemo da uradimo ovaj zadatak? Ako smo prethodni razumeli, odmah vam kažem rešenje posle časa, da ne crtamo sve to, jer će opet da potraje to malo. Pitanje je kako da uradimo ovaj zadatak pod B. Znači, prvo, kako da nađemo sve takve neizomorfne grafove? To je pitanje za vas. Da li neko... Znači, šta smo rekli kad uopšte bilo koji konstruište takav graf? Znači, prvo, mislim, saberete sve ove stepene, vidite da je paran broj, zatim pogledate da li postoji neki izolovan ili dominirajući čvor. Da li ovde postoji nešto od ta dva? Imamo dominirajući čvor. Tako. Dakle, imamo neki čvor. I sad opet ona ideja, zato sam vam pričao o onom zadatku. Dakle, u četvrtom zadatku. Kad smo imali dominirajući čvor pa smo ga uklanjali. Opet ćete taj dokaz koji sam vam tamo naveo. Dakle, imamo neki čvor koji je dominirajući, je li tako? 2, 4, 3, 4, 5, 6. Dobro. I šta smo tamo prokomentarisali? Ako imamo dva grafa i dva dominirajuća čvora po jedan u oba dva grafa, možemo da ih uklonimo i da posmatramo da li su ti podgrafovi koji se dobijaju, ili tako, kad uklonimo g minus u, dakle u tom grafu, a u drugom g minus, to je neki drugi graf, isto dominirajući čvor, da li su oni izomorfni? Dakle, u ovom slučaju uzmemo podgraf koji je indukovan sa ovih 6 preostalih čvorova. I hoćemo da vidimo koliko neizomorfnih takvih grafova imamo. Da li je to jasno?
Da li jasno? Jasno, jasno, profesore. Odlično, samo hoću vi da učestvujete za to. Dakle, sad imamo 6 čvorova i stepen svakog čvora treba da bude jednak tačno 2. Znači, 2 regularan graf sa 6 čvorova. I za njega smo rekli da postoje tako, 2 takva neizomorfna grafa, jedan je ovaj, a drugi je ciklus. Dakle, drugi je ciklus dužine 6. Evo šta se ovde dešava. Dobro. Dakle, oni su neizomorfni. Ali preostaje da odgovorimo na pitanje koliko automorfizama, dakle drugi deo zadatka, broj automorfizama za svaki od ova 2 grafa. Pa ajmo da se vratimo u Paint. Znači, ovaj drugi graf ovde. Koliko automorfizama postoji za njega? To smo malo čas uradili. Da li može neko da mi kaže od vas? Za ciklus 12. Odlično, to je bilo lakše. Ajmo sada da vidimo. Mislim, jedno i drugo nije teško, ali ovo je poznato da kažemo. Koliko automorfizama ovakav ovde graf ima? Dakle, 2 ciklusa. Dakle, možete minut da razmislite, pa da vidimo da li će neko da reši. 36. 36. Zašto 36? Pa za ovaj, za oba imamo po 6 i onda možemo da fiksiramo prvi, pa za drugi imamo 6 opcije i tako dalje. Dobro. Da li smo sigurni da je tako? Dakle, koliko opcije imamo za ovaj čvor? 3. Dobro, ajmo ovako samo da imamo gde grešite u logici. Zamislite da imamo 2 čvora. Znači da ovaj menjamo sa ceo ciklus sa jednim čvorom i ceo ciklus sa drugim čvorom. Koliko imamo automorfizma ovog grafa? Aha, aha, dobro, za taj imamo 2, onda će ovo sve ukupno da bude 72. Tako je. Dakle, šta radimo ovde? Znači, ne mora ovaj ciklus da se preslika u njega, može u drugi ciklus da se preslika. I ovaj u njega. Bitno je da se ciklus dužine 3 svakako slika u ciklus dužine 3. Ako uzmemo bilo koji čvor od njih, recimo ovaj, njega možemo da preslikamo u bilo koji od preostalih 6 čvorova, je li tako? Znači, možemo da ga preslikamo, recimo, u ovaj čvor. Zatim, ovaj ovde čvor možemo da preslikamo u neki od preostalih ova 2. Puta 2. Recimo, ako ga preslikamo ovde, onda za ovaj čvor preostaje samo jedna mogućnost. Puta 1. I na taj način smo ovaj drugo preslikali u ovaj. A mogli smo njega samo. Dobro, puta... Sad, ova 3 čvora, njih moramo da preslikamo u ova 3 čvora. Pa recimo ovaj čvor, možemo da preslikamo u bilo koje od ova 3 čvora. Puta 3, dakle ovde malo kombinatorik ima, vrlo malo. Znači nije ništa ovo teško. Ovaj možemo u preostala 2 puta 2, i puta 1, što je 72. Dakle, to je jedan način, a drugi način je kao što je kolega rekao, trugo može da se preslika u neki trugo na 6 načina, i to za oba trugla važi, 6 puta 6, i puta još 2 načina koji trugo slikam u koji. I to je 72 načina. Dobro, da li je ovo jasno? Jeste, profesore. Ali može jedno pitanje, profesore, samo ja se izvinjavam. Može. Pojašnjenje, za ciklus. Naprimer, ovde imamo 6 čvorova. I dobro. Sad, ja ne znam, mislim, gde se bunim u logici. Zar nije broj tih autoizomorfizama zapravo 6 faktorijela, odnosno broj tih permutacija? A ne, nije. To je kompletan graf, vidi. Da. To smo malo čas imali, mogu si malo, ali nema veze.
Dakle, šta se dešava? Dakle, to je isto samo za 3. Zašto nije 6 faktorijala? Zato što tebi treba slika, kad uzmeš neka dva čvora, je li tako? I sada recimo kad ih slikaš, ajde opet ćemo da nacrtamo još jedan takav ciklus da ne bude u sam njega samog, pošto možda se bunite kao ovamo. Dakle, to se samo za 3 slučajno poklopilo. Dakle, to je za kompletan graf. Recimo, ti bilo koji čvor možeš da preslikaš bilo gde. Dakle, taj čvor možeš bilo gde da preslikaš. Ali, onda ovaj čvor moraš da preslikaš tako da bude njegova slika susedna sa tim čvorom ovde. Znači, ovaj čvor može da se preslika ili ovde, ili ovde. Znači, ovo je 6 način, ovo 2. Zašto? Dakle, ne možeš ovaj čvor, ako bi bilo ono što si ti rekao, znači svaki čvor može bilo gde da se slika, onda bi, po tvojoj logici, ovaj čvor mogao da se slika ovde. Međutim, to ne može da bude izomorfizam. Zašto? Zato što su ova dva čvora susedna u ovom grafu, a u ovom drugom grafu ovaj čvor i ovaj čvor nisu susedni. Znači, ne možemo bilo kako da slikamo. Sljedeći čvor, ovaj čvor, dakle, mora da se preslika ili ovde, ili ovde. U suštini, znači, za svaki čvor u ciklusu imamo po dve mogućnosti i to je zapravo... Ne, samo za sljedeći, pogledaj. Sad, nije za svaki. Za prvi smo imali n mogućnosti, za drugi smo imali dve mogućnosti. Sada onda ovaj čvor, sljedeći, treći čvor, moramo ovde da preslikamo, je li tako? Zato što on mora da bude susedan, slika ova dva čvora mora da budu susedni. A ovo je već zauzet po znacima navoda. Znači sledeći, treći čvor mora ovde. Pa četvrti čvor mora ovde da se preslika. Peti čvor mora ovde. I šesti čvor ovde. Mislim, sad se ovde ne vidi ništa skoro, ali nadam se da je jasno. Znači prvi čvor na jedan način, drugi čvor bio koja njegova dva suseda i onda je do kraja sve na jedinstven način određen. Zato što je bitan uslov kod izomorfizma, da ako su dva čvora susedna, da i njihove slike moraju da budu susedne, ako i samo ako. Zato nije n faktorijel, nego je samo 2n. Da li malo jasnije to? Okej, profesore, jasnije, izvinite, hvala. No ništa, slobodno pitaj. Par minuta ću uvek da izdvojim, ako je mnogo dugo, onda ostavljamo za konsultacije. I ajmo, znači ako ovo sve jasno, ajmo da krenemo ovaj zadatak. Znači, ostao je još 8. zadatak iz ove oblasti. Kaže, naći sve neizomorfne grafove sa stepenima čvorova, pa imamo 2 jedinice, 2 dvojke i 2 trojke. Znači, da se vratimo u Paint. Znači, mogu bi da vam pokažem. Znači, 1, 1, dakle, tamo sam vam detaljno ispisao, 2, 2, 3, 3. Dobro. Znači, kad vidite ovako nešto, znači, rekli smo u ovakvim zadacima, malo što smo imali čvor koji je dominirajući, ovde nemamo niti izolovan čvor, niti dominirajući čvor. Ali je zgodno da posmatrate čvorove koji imaju veliki stepen ili mali, pod znacima navoda. Dakle, u ovom slučaju jednostavnije da radite zadatak tako što ćete da posmatrate, jel tako, ove čvorove čiji je stepen 1. Znači, obata, dakle imamo 2 čvora čiji je stepen 1. Dobro. Sada za njih, za ta 2 čvora, hoćemo da vidimo koje mogućnosti imamo. Pa sam ja to ovde ispisao, ajde da vam ne pričam. Dakle, nadam se da jasna motivacija zašto posmatramo čvorove čiji je stepen 1. Dakle, imat ćemo manje slučajeva. Dakle, morate da podelite zadatak, ovde će biti više takvih neizomorfnih grafova. Pa, šta posmatramo, koje slučajeve? Ako su ti čvorovi stepena 1, susedni jedan sa drugim. Znači, šta se dešava sa tom jednom granom, čiji je kraj su ti čvorovi? Znači, prvi slučaj može to da bude, ili tako? Ako su oni susedni. Pa imamo drugi slučaj, ako su susedni sa čvorom stepena 2, ali sa istim takvim čvorom. Treći slučaj, ako su susedni sa istim čvorom stepena 3. Znači, to je treći slučaj, ili tako? Zatim, koje još slučajeve možete da imate? Pa možemo da imamo slučaj, ako je jedan
čvor stepena 1 susedan sa jednim čvorom stepena 2, a drugi sa čvorom stepena 3. Dakle, da im susedi nisu, nemaju isti stepen čvora. Dobro, dakle, imate ovde više slučajeva, dakle, samo ispitujete, nije ništa mnogo teško, nego se napisao detaljno. Šta još može da bude? Da su susedni sa čvorovima stepena 2, ali da su takvi čvorovi različiti. Pa da su susedni sa čvorovima stepena 3, koji su različiti, i da su ti čvorovi koji su susedi, susedni ili nisu. Dakle, sad malo brže idemo, ali mislim da je jasno. Kad krenemo da radimo zadatak, vidjet ćemo zašto baš ovakvi slučajevi. I sedmi slučaj, da je čvor stepena 1 su susedni sa različitim čvorovima stepena 3 i pomenuti čvorovi stepena 3 nisu susedni. Da li je, ajde sad nešto, koje baš slučajeve imamo, da li je jasno otprilike šta treba da radite ovde? Jeste. Znači, možda vam ovi slučajevi nisu najjasniji, ali čisto da vam dam ideju da vidimo šta se dešava. Recimo, ako imamo, ako su ovi čvorovi susedni, znači probate, neće svaki od tih slučajeva dati rješenje. Čini mi se da imamo od ovih 7-5 neizomorfnih takvih grafova i samo treba prokomentaristi za svaki od njih koliko ima automorfizama. Sad sam se setio da za prethodni primjer, pošto žurim, ali ne treba da žurim jer je kraj časa. Dakle, broj automorfizama za ovaj stepen čvorova je jednak broju automorfizama kad uklonimo čvor čiji je stepen 6. Zašto? Jer taj čvor, pošto je jedini čvor čiji je stepen 6, mora da se slika u samog sebe i onda taj broj isti. Dakle, ovo što smo ovde prokomentarisali, gde sam ja to zapisao, dakle, osmi zadatak to ovde pod B kod mene, taj broj što je 72, to je bio bez ovog jednog čvora koji smo uklonili, ali isti je i sa tim čvorom, dakle, za ovaj graf koji je dat u zadatku, jer taj čvor mora da se slika u samog sebe. Dakle, samo taj komentar na kraju da je taj broj automorfizama isti. Da li je jasno što smo dodali to? Jeste. Dobro, ajmo da se vratimo na ovaj primjer, ne znam da ćemo cijelo zadatak doradimo, ali bar da krenemo. Dakle, ako imamo dva čvora koji su susedni, i sad pretpostavljamo da imaš 4 čvora. 1, 2, 3, 4. Znači, stepen 2 od ovih čvorova je 3, od ova 4, a preostala 2 je 2. I nemamo, znači, ova komponenta, nema da kažem pod znacima navoda, veze s ovom, dakle, jedini način da to postignemo je kako? Pa, dva čvora stepena 3 imamo, to je ovako, i na ovaj način. Znači, to je jedini takav neizomorfan graf. Dakle, u suštini, dva načina da to vidite. Jedan način je, uklonili smo jednu granu iz kompletnog grafa, a drugi je da pogledate zadatak broj 2, kaže nacrtati sve neizomorfne grafove sa manje od 5 čvorova. Pa tamo možete da vidite, i rekli smo da je jedinstven takav graf sa stepenima čvorova 3, 3, 2, 2. Dakle, ovdje imamo ovaj graf, ima stepen čvora 1, 1, 3, 3, 2, 2. Dobro. Pitanje za vas. Koliko automorfizama ima ovaj graf? Sa slike. Znači, ovaj prvi deo je jasan. To je prvi slučaj kad su ova dva čvora susedna. Koliko automorfizama ima? Malo ćemo da produžimo samo čas. 8. Tako je. Zašto 8? Pa, znači, ispostavlja se da sve ove čvorove koji imaju isti stepen možemo da zamenimo. Ma za njih je, eto, imamo dve opcije, pošto su po 2, onda je to 8. Tako je. I to je i najviše što možemo da dobijemo kod ovakvih grafova.
zato što čvor stepena 1 svakako mora da se slika u čvor stepena 1, isto važi za čvorove stepena 2 i za čvorove stepena 3, to važi. Kod nas, dakle, kako sam ja to zapisao ovde, dakle, ovde sam ispisao, ne ovaj, bio kod drugi primer, dakle, prvi osmi pod A, evo ga ovde primer, tako, slika, dakle, ovo znači napred, slika elemenata V1 i V2 moraju da se slikaju V1 i V2. To možemo na dva načina da uradimo, tako. Isto važi i za V3 i V4 i za V5 i V6. Dakle, oni mogu da se slikaju u bilo koji od ovih čvorova. Dakle, ako ih po znacima navoda zamenite, to je isti taj graf. Zato što imaju iste zajedničke susede, je li tako? Dakle, ova dva čvora imaju iste zajedničke susede i isto važi i za ova dva čvora. I naravno za ova dva. Znači, odgovor je 2 puta 2 puta 2 i to je jednako 8. A, profesore? Molim. Recimo, ako bi, na primjer, htjeli nekom obrnutom logikom da idemo, da posmatramo taj kvadrat kao da je, recimo, kompletan graf, ono što smo malo prepomenuli. I onda bi tu bio broj izomorfizama, automorfizama, bio 4 faktorijeli, je li tako? Dobro. E, i sad kako bi, koliko bi onda trebao faktički da oduzmem, mislim, da podelim, da li mogu nekako da dođem tim obrnutim putem, obrnutom logikom do konačnog rešenja, to hoću da vas pitam. Pa teško, ali je moguće. Mislim, lakše ovako da dođeš do rešenja, zato što prvo moraš da vodiš računa šta se dešava s ovom, dakle, s ovim susedima. Pre su mogli bilo gde da se slikaju, a sad ne mogu bilo gde. Tako da, ako kreneš tako od toga da ima 24, pa da hoćeš da podeliš sa nečim i tako dalje, znači da dođeš samo za njih do broja od 4, dakle sa 6, to će da bude teže nego ovaj način sam koji smo posmatrali. Dakle, samo taj drugi deo koji se oduzima. Dakle, može to da se smisli, par minuta treba da ti objašnjavam, pa ako hoćeš mogu posle na konsultacijama, ali u suštini tako je mnogo komplikovanije. Ako me razumeš, šta ti kažem? Da, razumem, nema problema, nije problem, ako ne danas, neki drugi put, nije pa problem. Ne, posle sam... konsultacijama je... Okej, u redu. Nema mnogo vezi, samo je komplikovaniji problem. Okej. Šta ne može, šta da se slika, mislim za ove čvorove, mnogo je jednostavnije lakše da se, lako da se prokomentariše. Hvala, nema problema. Da, samo da... Znači, sa dva zbog ovoga, ali i stepeni čvorova su još tri deli, tako da... Treba će malo više vremena, već smo, dakle, posle na konsultacijama, ovo je samo redovan čas. Dakle, to je bio prvi slučaj ovde. Dakle, ovde sam to objasnio što se dešava. Dobro, ajmo da vidimo drugi slučaj koji sam rekao. A to je, znači, ovde taj slučaj, recimo da su čvorovi stepena 1 susedni sa istim čvorom stepena 2. Znači, kako bi to izgledalo? Dakle, probate taj sledeći slučaj, pa vidite da li je on mogući. Dakle, imate ovako nešto. Zašto je ovo nemoguće? Drugi slučaj. Pa imamo još tri neka čvora. Je li tako? Znači, neko od ova tri čvora ima stepen 3. A rekli smo da je stepen ovog čvora 1, 1 i 2. Recimo, ovaj čvor ako ima stepen 3, on ne može da bude suseda ni sa jednim od ova preostala tri čvora. A ovdje ima najviše dva suseda. Pa je tako nešto nemoguće. Znači, ne možemo da imamo čvor stepena 3, ako su ova dva čvora čiji je stepen 1, susedni sa čvorom čiji je stepen 2. Sa istim takvim čvorom. Da li je ovo jasno? Jasno. Znači, to je nemoguće. Dakle, drugi slučaj ovdje koji sam izdvojio, dakle, mislim se da ovako najprostije da vi posmatrate. Dobro. Ajmo da vidimo treći slučaj. Čvorovi, čiji je stepen 1, su susedni sa istim čvorom čiji je stepen 3. Dakle, možemo još ovaj slučaj, pa ako hoćete nastavit ćemo sledeći put. Mada... Znači, ako imamo opet čvor čiji je stepen 1 i neka su susedni sa čvorom čiji je stepen 3.
Dakle, evo na ovaj način. Dakle, ovaj susjedan se još jednim čvorom. Dakle, ovdje stepen 1, 1, 3, imamo još dva čvora. Šta se dešava ovdje? Dakle, među ova tri čvora, dakle, za ova tri čvora smo rekli, sve imamo koliki su njihovi stepeni, koje su grane, čiji su oni krajevi. Dakle, među ova tri čvora imamo dva, čiji je stepen 2 i jedan čiji je stepen 3. Samo ovaj ovdje čvor može da bude stepena 3. Zato što ova dva čvora mogu samo s njim da budu susjedni. To znači da ovaj čvor mora da bude susjedan s ova dva čvora i ova dva čvora moraju da budu susjedne. I na taj način imamo da je ovdje stepen 3, 3, 2, 2 i 1, 1. Da li je to jasno zašto je jedinstven takav graf ovo? Da. Dobro. Dakle, rekli smo, ovaj čvor mora sa preostala dva da bude susjedan i oni moraju da budu susjedni. Ajmo da vidimo za lako definisan graf koliko ima automorfizama. Dakle, samo još to da mi kažete. I uradili smo još ovaj jedan slučaj. Znači, to je 2 od 7 slučajeva. Treba će nam još dosta vremena ostala sve da prokomentarišemo zašto. Ali za sad samo to da mi kažete, pa možete i sami da pogledate i malo da prokomentarišemo sljedeće nedelje. 4. 4, tako je. Zašto 4, to je tačno? Pa čvorove stepena 1 možemo da zamenimo i čvorove stepena 2 možemo isto da zamenimo, ali trojke ipak ne možemo da zamenimo jer se tu narušava izomorfizam. Tako je. Dakle, čvorove stepena 1 imaju zajedničkog jednog susjeda stepena 3, ako ih zamenimo to je isto. Čvorovi stepena 2 imaju međusobno su susjedni, ako ih zamenimo to se ne meni, imaju zajedničkog susjeda koji je čvor stepena 3. Međutim, ova dva čvora ne možemo da zamenimo. Zašto? Zato što nemaju isti skup susjeda. Znači, ovaj čvor ima susjede stepena 1, čvorove, a ovaj stepena 2. Zato, dakle, evo ovdje imate sva rješenja i pogledat ćete ovaj zatrag do kraja. Dakle, čvorove V1 i V2, njihova slika je ovaj skup. V3 i V4 moraju da se slikaju V3 i V4, a V5 i V6 možemo da zamenimo. I to je još 2 puta 2 načina, odnosno 4 načina. Dakle, to je ovaj slučaj. Dobro. Kad ste lepo podelili zatrpnost... Vinte, samo ne vidim 2 puta 2. Jedan način, ili možda vratite samo na sliku neku? Hoćeš paint ili ovdje, sve jedno? Pa, sve jedno, nije bitno. Da, znači, imamo jedinice, imamo po jedan način. Znači, jednu zamenu za njih, da kažemo, je li tako? Znači, imamo dve, ovu jedinicu možemo da slikamo u sebi ovu i obrnuto. Da, da, ok. Ova samo u sebi još tri pored nje, to je 4. Da, ok. Je li jasno? Isto iz ovo, znači taj broj se množi, ok, to je kombinatorika, ali poprilično je elementarno, pa se nadam da je jednostavno. Znači, ti brojevi se množe, mislim, ne sabiraju se, tako, V1, V2, V3, V4. Znači, šta može? Znači, može V1... Da ne pišem sad V2, V3, V4, to je jedna mogućnost, pa možemo ovo da zamenimo prvo dva, V1, V3, V4, to je kad smo njih zamenili, pa V1, V2, dakle samo da se taj broj množi, to bi trebalo da bude očigledno, V4, V3 i V1, V2, dakle koje ovdje nisam sad stavio, nije ni bitno. Znači V1, V2, V1, V4, V3. Je li jasno zašto je 4? Znači u to mogu da se slikaju V1, V2, V3, V4. To su 4 načina. Dobro, znači to je treći slučaj. Ovdje sam vam ja ispisao sve slučajeve, znači kako se radi, ideja je slična, samo treba da posmatrate koji su susjedi i da vam padne na pamet da uočite susjede čvorova stepena 1. Možda može i drugačije, meni ovako prvo palo na pamet kad sam vidio zatak, ali
U svakom slučaju nema previše tih slučajeva. U dva od sedam slučajeva neće biti rešenja, u preostala pet će biti. I na sličan način prokomentarišite koliko ima automorfizama ovakvih grafova. Dobro. Da li je jasno ovo danas što smo radili? Da. Dobro, da li ima nekih pitanja? Ako nema pitanja, onda se mi sledeće nedelje čujemo, tari za kolokvijum da se dogovorimo, a što se tiče konsultacije, mala pauza, pa mi se javite i na Teamsu.